večer svima. Dobrodošli. Kao dvoje krenu me zeze, Čela i Ana. Počnemo od sporta, može? Kao za razliku od ovih 167 epizoda ranih. Igraju teniseri, to znate. Dajte im velike aplauz podrške za njih, molim vas. Inače, ove nedelje, to je prošli ponedeljak, je zbog praznika bio neradan. Viktor Turicki nije ni osjetio. A morao malo viće, to je okej, drugarski je. Čitam da su dva košarkaška tima iz Bosne odigrali četvrtinu bez koša, ali su se kretili u prostoru neviđeno, verite mi reći. Dakle, još jednom, sutra svi u arenu da gledate tenisere. Ja imam sjajni gosta večeras, Saša Popović i posle njega Toni Cetinski. Bravo, deco, bravo. Ana ima kožne pantalone, Ćela kožnu glavu. Lepo ste se spojili tu. Idemo na vesti sveta, može? Hvala, dođite opet. Čaliju Šinu određena je zabrana prilaska bivšoj ženi. E, kad je meni moja žena uvela zabranu prilaska? Žena Magic Johnsona je rekla za svog gej sina. Majka oseti takve stvari. A osete, boga mi i drugari. Kao... Jedan zanimljiv podatak, svaki treći Crnogorac je pušač. Zato oni imaju gej paradu svake dve nedelje. Apple, ne morate, ne, šta mi, opusti se. Pa nisam ja u tom fazonu. Apple gradi svemirski brod. Ako mu baterija bude trajala kao na iPhone-u, jedva će stigne do Mirjeva. A vi nosite Samsunge, kao šta? Pa smijete nama, ne srećnicima što nosite. Dobro. Jedan dečak iz Škotske svaku reč može da izgovori od pozadje. Što bi rekao Karamela, pa kako drugačije? Znate kako nastaje emisija ovih koji su prvi put na snimanju? Mi sedimo, pijemo, čitamo, ne pijemo stvari, čitamo novine i gledamo te naslove i onda kome šta pade na pamet. I ja sam vidio jedan naslov. Ekserima zakucao testi se na Crvenom trgu. Ja bih prvo probao da zalepim. Majke. Pa onda, ako mora, onda u redu. Porno glumci u Kaliforniji od skora će morati da nose zaštite naočare na snimanjima. Pa, realno, postoji opasnost da nešto prsne u oko. Audi je... Ovo je dozgoviće da štrčne. Audi je proizveo 25 miliona motora u Mađarskoj. I sad kad upališ Audi, on zvuči tadadam, dam, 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 dam. Malo me sramota, ali dobro. Gumena patka je ušla u kuću slavnih igračaka u Americi. Što bi rekao Karamela, ne ulazi gumena patka samo u kuću slavnih. Italijan mesec dana traži gde je parkirao auto. Ne znam gde je parkirao, ali auto mu je u Bosni. Na nekim destinacijama tuširanje je luksus. Eto sad ispade Kaluđerica neka destinacija. Da, ne mogu za Kaluđericu pričam da je lep grad, da je ovo stvarno manje. Vidim na strani o zdravlju naslov, istina i zabluda o trbušnjacima. Jeste pratili to, znate šta je? Ja mogu da vam dam primjer. Istina je da ih nemam. A zabluda je da uz malo truda mogu da ih imam sljedeći godin. Student Hrišćanskog koleđa priznao je da je ateista. I to je recimo kao kad bi student Singi Dunuma priznao da sedi kući i uči. Isto što je. Isto što je. Niški saobraćajci uhvatili su vozača sa neverovatnih 5,5 promila alkohola u krvi. Pa njega mogu zaposliti u bolnici da steriliše instrumente. Srbi plaćali 2000 evra Mađaricama zbog papira. Ostalo je bilo za džun. Još je naslov, Tito imao grupnjak sa slovenačkim balerinama. Dok su slovenački baletani imali grupnjak onako za sebe. Sanja, molim. Zamisli slovenački baletane. Još jedan naslov. Penzioneri Guska svakodnevno šetaju parkom. Mora da nije bilo love za kateteru. Stariji su skapirali. Da li je klasični brak već prošlost? U mom slučaju jeste.
Naučnici se pitaju šta bi se desilo kada bi zemlja ostala bez kiseonika na 5 sekundi. Šta mislite? Evo ti sklanjaš pogled, nije ovo škola, slobodno ti možda. Ne moraš da odgovoriš. Nije. Znate šta bi bilo? Ovi iz Pančeva bi nam pocrkali od smeha kako se davimo. To bi se desilo. Reći. Podsjetila si me na mene u gimnaziji. Da. Ja postavim pitanje, ti kao. Još jedan zanimljiv naslov. 7 znakova da radite sa psihopatom. On je uvek u vašoj blizini. Ljubazan je, nasmejan, omiljen, ima neobaveznu frizuru i slušalice na glavi. Naučnici tvrde da će uskoro jetre biti štampane. Velji Iliću moraju da rade sa tvrdim koricama. Pratite politiku, sigurno ne pratite. A? Pratite politiku samo. Ivica Dačić je najavio voz koji će od Beograda do Budimpešte ići 200 km na sat. A Mlađa Dinkić će ići iz vagona u vagon i deliti putnicima besplatne akcije od 1000 euro. Vidim da Krkobabić je nešto prozivio zbog nekog džakuzija. Ali to je istina, ste čitali? A mislim, to stvarno nije lepo. U tim godinama svaka kada je džakuzi. Boris Tadić kaže, moguća je koalicija sa SNS ako ojačamo rejting. A bila bi nemoguća ako ojačaju karakter. Sonja Biserko će biti svedok Hrvatske protiv Srbije po tužbi za genocid. I ona je pola žena, pola dokaz da politika i menopauza ne idu zajedno. Još jedan kratak naslov. LDP raskinuo sa DS-om. Mada nisu nešto ozbiljno ni zabavljali, više je bila kres kombinacija. Rasim Ljajić tvrdi da ulje ne bi trebalo da košta više od 100 dinara. Njemu je to mnogo važno. Mene baš briga, ja spremam na masti. Ministri odbrane Srbije i Rusije potpisali su sporazum o odbrani. I sporazumili smo se, mi ćemo braniti ruske interese, a ako nas neko napadne, Rusija će oštro da protestuje. Oštro. Kao što rekao Dačić je izjavio, jurit ćemo do Budimpešte 200 km na sat. Vidim kako su se završili pregovori sa šiptarima. I za kraj strada, to vi najviše volite. Naslov, Ana oprostila Mrki večeru sa ženom. Pa kad je mogla Zlatiborske zore i mesečinu iznad mora Crne Gore, ovo nije bio problem. Dakle, da. Kaj je jedna večera? Čeca je izjavila, žao mi je samo što nisam završila fakultet. Međutim... Nikom nije žao. Još jedan naslov. Brena oplela po starletama. A i Bobać. U nedelju je ušao novi farmer. Ako je po Arhimedovom zakonu, kako je on ušao, jedna kokoška bi morala da izađe. Ana Nikolić kaže, kada sugujem, ličim na tenk. I onda kad je tenk, treba i duga cevi. Jevi. Milan Stanković je izjavio, hteo sam da pevam sa Karleušom, ali mi je Saša Popović zabranio. Eto, a pričaš kako ti nikad ništa nije pomogao u životu. Nataša Bekvalac je rekla, dirajte mene, Kristinu ne. Dobro, brate. Inače, Nataša odlaže useljenje sa Vladom zbog feng shuja. Izgleda, dečko ne zna gde šta treba da stavi. Kiki Lesenrić, krvario sam zbog sinusa, pa tebe će kosinus da ubije. I Keba kaže, zadovoljan sam svojim telom od glave do pete. A, svaki ciga svoga konja hvali. Kristina Kovač izjavila, Željka Joksimovića treba ubaciti u mašinicu za meso. Ali mašinica bi se zaglavila, jer njegovo je telo vreteno. Soraya digla noge na volan. Sjetila se polaganja vozačkog. Ja,
Pa ne znam što bi dizalo, otkud znam, ne. Jesi ti dizao nekad noge na volan, čovjek? Nisam ni ja, nemam pojma. Jelena Golubović kaže da je čupo kalač nakon izlaska sa farme kod njene mame i čeka. A ako je mama kao ona, čupo neće morati puno da čeka. I Seka Aleksić je postala manekenka za naočare. Možda će jednoga dana da postane i Viktor i Nanđeo kad ovi počnu da prave jedra. Imam sjajne goste večera. Sa nama će biti i Saša Popović i Toni Cetinski. Sane, dobreče. Dobro večer, ovo mi je bilo najinteresantnije dok je publika aplaudirala. Ivan kaže, pazi stepenik. Pa da, svi se pitaju šta govorim, gostima. Ne, ne, to zato što nosim naočare i... Nije, nego se ne vidi, bre, zapinjali ljudi, onda ja uvijek imam fobiju da će gost da mi padne u sred emisije, to nema smisla. Onda posle ne znaš, znaš, ovi kao, hoće spontanost, pa puste to. Pa tebi bude neprijatno, pa mora se izvinjaš, kažeš nije do mene, do montaže. Ne, ja sam mislio da si mi to rekao zbog naočara. Pa ne, ti misliš da sam te ja doveo ovde da bi te nešto zezo, kao i to. Pa ja nisam u tom fazonu. Što si reakciju? Vidi sad, prvo, mnogo ti hvala što si došao. Ja te nešto zivkam već jedno 2,5 godine i to hoćemo, nećemo, drži, ne daj tamo vamo. Na kraju smo uspeli da se dogovorimo. Zaista mi je drago da si tu i ne znam da li si čuo, ja sam rekao da si naš časno supornik petkom u devet. I to je jako lepo kako ti prilaziš svemu tome, a večeras mogu da nam se biraju rejtinge, ja mislim. Da, ali mislim da objasni tvojim gledalcima zašto sam časni supornik u devet. Pa dobro, zato što Sale bude jako gledan petkom, bio najgledaniji 5 godina, ja mislim, tako, bez prestanka, dok mi nismo izbacili par nekih epizoda. Dobro. Tako da, onda se on opet vratio na mesto broj 1. Je li tako? Dobro. Ali s vremena na vreme... Čekaj, ajde, budi pošten. Evo bi u sagu. Evo, pošten. Pa sve vreme sam pošten, ispod i sad nisam pošten. U isto vreme ide veče sa Ivanom Ivanovićem i Grand Show. Grand Show, jeste, tako. Koji je on trenutku na Pinku, ako hoćete, možete da pogledate. Ne morate sad. Ne morate sad, u stvari ostavite. Da. Ali moram kažem da se stalno smenjujemo, ali tako? Jeste, to sam i hteo da kažem. Ja sam hteo da kažem da se ne smenjamo stalno. Ti si uglavnom iznad nas. Ali jedini koji spevaju povremeno da prebace, to smo mi s vremena na vreme kad imamo neku hit epizodu, ali tako? Pošteno. Ne bi ja lagao nikad, duže, ja nisam tako. Ajde. Vidi. Ja sam večeras i gubitnik i pobednik. Jesi, da. Ti mi najbolje večeras. Negde ću pobediti. Ili tamo, a ovde ću izgubiti, ili ću ovde pobediti, tamo ću izgubiti. Ja mislim da ćeš ti ovde pobediti večeras, a tamo ćeš izgubiti. Tako je, meni se tako nekako čini da će da bude. Sad vidi, ja mislim da ste svi iznenadili što sam te najavio kao desno krilo fudbalskog kluba Vojvodina. Ali ja sam ovo večera zamislio da mi prvo ispričamo nešto o tome ko je Saša Popović, pošto se o tvom životu i detinjstvu malo zna, nikada se ne priča o tome, uvek samo grand, karijera i tako dalje. Ne, izgleda ti gledaš samo prvu srpsku televiziju, pa zbog toga i ne znaš. Ja, nažalost, moram gledam sve televizije. A gledaš sve? U opisu posla mi to, gledam sve televizije, nažalost. Tako da, ali nisam negdje video ove lepe neke priče, šta si radio, kako je to počelo, kad si imao 5 godina, pa ovo, pa ono. 5 godina? 3. Ako se sećaš. Pa sa 3 godine sam još uvijek sisao prste. Nisi, da ti kažem, s 3 godine si mislio da ću biti bagerista, ja imam neku fotku ovdje. Ajde, vidim. Dobro, možda 4, ajde. A, jest, tu sam imao 4 godine. 4, evo još. Da. I voziš neki bager, šta? Pa, igrao sam se ovako sa... Spremao si se za Kolubaru. Za Kolubaru, da. Da ga baciš na 24 časa s menom. Jesi tada razmišljao o muzici ili o futbolu, pošto si 7 početa imaš futbolu, tako? Futbol sam voleo od malih nogu, znači od kad znam za sebe, voleo sam futbal i sa nekih 5-6 godina već sam pimplo loptu. Sa 6 godina mogu sam da udarim loptu recimo 1000 puta da ne padne. Da ono pimplo, a se kao futbaler da se vraća na tebe kao sa felšom? A mora lopta onako da ide, da ima rotaciju unutra. Da, to više ne radiš, tako? Pa retko radim. Pa lumeš, mislim, to sam mislio, lumeš. Pa znaš šta, sada sa 60 godina pitanje da li bi mogao. Imaš 60 godina? Da. E, biste verovali video, on imaš 60 godina? Ne, eto, viš. Nija nisam verovao. A tek ne verujem da umeš da radiš to s loptom, odmah ti kažem. Ali ako se slažeš, moj Bane je uvijek spreman za akciju. Nabili smo jednu grand loptu. Sada ovde. Sada ovde, evo grand lopta, vidi, samo za tebe. Ovde. Hej, da vidimo malo to. Gde ste nabavili ovu loptu? Ima se, kupi, odeš na pijacu i samo kažeš grand loptu, oni ti daju ovu sa zvezdama i sa tim sjokicama, da?
Evo tapka, što ti je basket? Treba nam ono... Čekaj, mora se pripremiti. Ajde, ajde, dobro, hoćeš ti svirati nešto? Može. Znači... Bravo, Sale. Može se jedno... Može, vrati, slovo. Ja ću izopa, ono, Saša Popović započeo karijeru sa 7 godina u fudbalskom klubu Vojvodine na poziciji desnog krila. Svaka čast. Svaka čast. Svaka čast. Znači, to je osjećaj u stvari, ali to mora se vežba stalno i da si stalno u kontaktu sa loptom i tako dalje. Do koje godine si igrao fudbal? Do koje godine? Da, do koje godine? Život. Pa aktivno sam igrao do 18. godine, to sam bio u Vojvodini u Pionirima, pa sam onda bio u Omladincima. Kad je trebalo za prvi tim, otišao sam u muziku. Tako je. Dobro. A sad vrlo je zanimljivo, ti si iz porodice, deda ti je bio sveštenik, ali tako, u Novom Sadu. Ti si dugo i živeo u... U crkvenoj kući. Nikolajevskoj porti. Da. I Popovići su tamo došli tako sa Arsenijem Čarnovićem, ako se ja dobro radi domaći zadatak. Verovatno smo došli kad je bila velika seoba Srba i... Nemo sad verovatno. Neke, pa sigurno je tako. Sigurno je tako. Da. I neke korene prve znamo iz 18. veka, 1700. i neke godine smo u bunaru jednom našli nekog našeg prvog pretka i odatle smo pravili ono, znaš... Porodično stablo. Porodično stablo i znamo otprilike tako te naše korene. Da, Popovići su jedna od najvećih familija u Novom Sadu. To sam teo da pitam, da, to je najvećih familija u Novom Sadu. Kako su oni reagovali kad si ti rekao da ćeš se baviš muzikom, a nećeš da... Mada je tvoj tata već prekinuo tu tradiciju, tako on nije bio sveštenik. Nije bio. Ne, ni tata, ni njegov rođeni brat, stric. Iako su moj deda i njegova tri rođena brata, oni su bili svi sveštenici u 4 najveće novosadske crkve. To je bila Uspenska, Almaška, Nikolajevska i Saborna crkva. Otac mi nije, verovatno su i preci naši bili sveštenici, otac je prekinuo tu tradiciju i, a ja da ne kažem. Da, dobro, čekaj, istina da ste vi imali neki veliki orkestar, Popović? Jeste. Koliko ima članova? Tamburaški orkestar, pa bilo nas je tu neki 14-oro, 15-oro. E, svi bili Popovići? Skoro svi. Toliko Jacksoni. Da, pa ne, pa pazi, bile su i... moje strine koje su se udale, jel tako, pa onda ujaci... Oni su uzimali prezimena od strine? Pa nisu uzimali prezimena, ali svi smo bili familija i tako bilo nas je otprilike 15-oro i to je bio jedan zaista lep tamburaški orkestar. Kad si ti počeo sviraš? I otkud harmonika? To je bio prvi instrument? Ja sam počeo sviram u 10. godini, otac me upisao u muzičku školu i bio sam jako nesrećan. Bio sam jako nesrećan iz prostog razloga što sam voleo samo fudbal. Objasni mi ovih. Odmah ti kažem, ako sam šta mrzeo u životu, mrzeo sam harmoniku. Dosta teška izjava da ti kažem. Sve do drugog razreda gimnazije. Znači, u 10. godini sam počeo da sviram, a drugi razred gimnazije, to sam već imao 17 godina, 16 godina, otprilike, da. Ali nekako kroz tu muziku, kroz tu harmoniku, kroz tu svirku, zavoljeli su me i profesori i moji drugari u... Dobro, drugari uvijek vole onoga kume da svira. On se muči tamo, svira, ovi muvaju ženske i to tako ide. Tako je. Pa znam je to. Pa svaki gitarista mi kuka o tome, znaš kao... Kad god smo išli na ekskurziju. Ovo gitarista stalno kukaju. Ja deljem žice, oni... Zato ja ne sviram njeni instrumenti. Kad god smo išli na ekskurziju, ja sam uvijek nosio harmoniku. I ja sam sviram, devojko mala, ili tako? A oni muvaju ribe, igraju tamo, ono, a ja s harmonikom i tako. I gledaš, pa nije fair, nije fair. Kaži mi, taj debi pre 40 godina, slavi 40 godina na sceni, to je ozbiljan jubilej. Kad se to desilo i gde se desilo? Da li se sećaš toga? To se desilo pored Frankfurta, jedno malo mesto, Lih, svirao sam Novu godinu, prvi put za pare. Znači, to je još tada postojalo? 70, pa, postojalo je, naravno. Ja sam mislim, ti to izmislio, ne? 73. godine, za Novu godinu sam svirao, u mesto se zvalo Lih, pored Frankfurta, i tu sam svirao 3 dana i zaradio 3000 maraka. To mi je bila prva gaža i zaista baš je bilo dobro plaćeno. Sećam se kad sam... Koji to redili čine, recimo, kad bismo danas uporedili? Danas? Da, ne znam, jer ja ne znam koliko je plata tada bila.
Pa tada su, ne, plate su dobre bile, recimo, plate su bile 700-800 maraka, recimo 1000 maraka u Jugoslaviji. Dobro, znači ti si kao klinac od 17 godina za jedno veče uzeo 3 prosečne plate. Pa ja sam 3 plate uzeo koju je moj otac imao kao direktor kemikalije, današnji HINS. Čale pao nese kad je vidio. I šta ti je rekao? Pa ništa, nastavi sine, ali moraš da završiš fakultet. Osnova, on je po svaku cenu želeo da ja završim taj pravni fakultet i da dam advokaturu i da postanem jednog dana advokat i to. Međutim, pa, da stigla, tamo pa dve godine sam dao, upisao sam treću i tu sam napustio. Ja sam znao da imamo nešto zajedničko ti javiš. Jel' tako? Ja sam napustio na trećoj godini. Na trećoj godini? Da. Na trećoj godini je rizično, znaš. A koji fakultet? Pa pravni. Pravni? Pravni, da. Jesi dao rimsko pravo? Kako to je na prvoj godini bilo po mom programu? Kod nas je to bilo na drugoj. Kod mene na prvoj, da. Dao sam cijelih 10 ispita i dao uslov za treću godinu i onda sam shvatio to nije za mene. Jo, rimsko pravo, jedva šesticu sam dobio. Sam bio srećan kao da sam dobio sedmicu. Pa dobro, to je težak predmet. Ja sam tu recimo dobio sedmicu, znaš. Sedmicu? Da. Pa možda sam i ja dobio sedmicu. Moguće da si ti dobio sedmicu. A možda i osmicu. Jel ti pomogao Čale? Jel ti podržao, mislim? Ja sam ga ubedio, ja sam ga nekako ubedio da ne želim više da studiram i da želim da sviram. Da želim da sviram, da, ali on je bio posle rata radio pevač. Svirao je harmoniku, svirao je klavir, svirao je gitaru i tako dalje. I od njega sam i nasledio taj dar što se tiče muzike i nekako je on posle par meseci shvatio da je to moja zaista velika želja. Pa zamisli kad sam napustio fudbal koji sam najviše voleo. Da, da, da. Znači već sam došao ono na vrata prvog tima. Ja sam bio generacija Bobeta Pavkovića, ne znam da se sećaš ti, Mokuša i tako dalje, to su fudbaleri. Recimo, u isto vreme u Zvezdi igrao Pižon. Njega se sećam. Ti si mlađi od mene 21 godinu. 21 godinu. Eto, tamo. Ne sećaš se tog perioda. Ne, pa tu malo ja prvi put kad sam svirao za pare, ti se još nisi rodio. Pa nisam, ne. Upravo. Trebalo ti još dve godine da dođeš na sve. Da dođem na sve, da. Ja kad se rodio, sam već tebe zatekao kao jednu pojavu koja je tu ceo moj život. Da. Uglavnom, uglavnom, otac mi je pomogao, kupio instrumente i tako dalje i pomogao mi je da nađem orkestar. E, tebi to pomoglo posle, pošto si ti imao instrumente, ja kapiram u to vreme, ljudi su mi to pričali da je bila ozbiljna drama. Ko ima instrumente i ozvučenje, taj je Bog. On mi je kupio harmoniku, elektronsku harmoniku, kupio mi je soline, kupio mi je Hemonda, imao sam Leslija, razglas, mikrofone, stalke, sve ono što je potrebno nekome da bi oformio orkestar, mislim da oni to možda i najbolje znaju. Oni znaju, da, da. Oni su se oformljavali mesecima, godinama. Da, da. Neki se još nisu oformili, znaš. I ovaj... Prvi orkestar se zvao Lira, da? Lira. Lira Show. U principu je to skoro isti orkestar koji je bio posle u Slatkom Greku. U Slatkom Greku. Promenuli smo samo jednog člana. Ali je to bilo vrlo zanimljivo. Brena, kad je bila ovde, nam je pričala neke stvari, bila ta neka čuvena Spasa po kojoj ste vi bili poznati. Tako je. I sad ja nešto sve imam utisak da Brena meni nije sve rekla, znaš. Kako je došao te zamene između nje i Spase, da ona nasledi Spasa? Spasa je bila u ono vreme čudo. Pevačica koja je pevala u šorcu, mislim, bila je onako... Razumem, čudo. Čudo. Da ne upotrebujemo drugi izraz. Ne moramo da. Udala se i jednostavno muž nije želeo da ona više nastavi sa svojom karijerom. I mi smo sad tražili... A muž je bio bokser, ili tako? Bio je bokser, da. Što je davalo dosta snage njegovim argumentima u toj raspravi. On je bio kapiten bokserskog kluba Smederevo, koji je bio tada šampion države. I samo jedno večer došao i rekao je, Sale, vidi, za 2-3 dana ja vodim Spasu, vi nađete pevačicu kako znate i umete. Zvali smo sve... Što nisi rekao ranije, bre, u razvoru mi bi izbacili. Mi smo sve koncertne agencije u to vreme, znači to je bio period početak 1980. godine. I tražili smo od koncertnih agencija da nam daju neku pevačicu koja nije to tako bilo sad baš lako naći pevačicu koja bi zamenula takvu jednu koja je bila kod nas i koja je pojavila Darmar. I nismo mogli nikog da nađemo. I onda smo mi pitali u Brčkom ove naše, jer svirali smo tada u hotelu Galeb u Brčkom, i pitali ove drugare tamo, meštane, da li ima neka pevačica ovde u okolini i tako dalje. Kaže, ima jedna, kaže, ali ona peva samo rock muziku. Rock muziku, dobro. Kako se zove, kaže Brena. Kako peva? Pa kaže, sad ona peva rock muziku i peva samo subotom tu na nekim igrankama. Pa dobro, možete da je dovedete? Kaže, može, nema problema. I sutra, negde oko podne, mi sedimo tamo u hotelu za stolom. Kaže, evo sad će da dođe.
kad je ušla žena? 1,80 m visoka, kožne pantalone, kožni prsluk, bela košulja i kosa ufrčkana kao Janis Joplin. Jaka, snažna. Ušla je ona i drugarica, jedna lepa drugarica. Ali ja sad nisam znao koja je Brena od nje dve. Rekao, valjda je ova druga. Ja pitam ove, koja je Brena? Pa kaže, ova velika. Ta velika, ja. I ništa, mi smo se tu upoznali. Ko će ovo da diže na ramena? Ne, samo smo se upoznali. Pa gde je ova? Mi smo se sad, znači, samo je bilo upoznavanje i ja sam rekao, dobro, hvala, ja sam Saša Popović, šef orkestra, ono, razgovarat ćemo, doviđenja. Kakva Brena. Sutra uveče, Spasa je pevala poslednje veče. Evo je Brena, dolazi. Došla nas čuje sad, ona vidi šta je. Da vidi, da, koji ste vidi. U pola pesme izvodili smo pesmu Prod Meri od Tine Tarnde i ona dolazi na pola pesme, otima mikrofon. Ja kažem, čekaj, šta radiš bre ženo? Ona, a ti Ćorovi ćutamo, kaže. I ona je pričala isključivo bosanskim naglaskom. Znači, to je ono bilo, Jesse, Vane, ono, znaš, to je. Uzima taj mikrofon, peva, ne, mi smo nastavili da sviramo, završila, okrenula se prema nama i kaže, klinci, tako se to radi, aj zdravo. Klinci, ona imala 19 godina, mi svi imali već po 26-7. Spasa ode, mi dalje tražimo pevačicu na opaku, gdje ćemo sad ovu da, velika, jaka. Sjećam se da je šef sale rekao, u hotelu, sljedećem u kom smo došli, kad je Brena prvi put nastupila, ali to Brena zna i ona se zaista ne ljuti, mislim, na to, jer to je pisalo i u novinama i tako dalje. Znam da mi je samo direktor jednog hotela rekao, sa, pa što nisi doveo pevačicu? Pa kažem, kako nisam doveo? Pa nismo tražili trafo stanicu, tražili smo pevačicu. Da, to je pričalo. Ali Brena se toliko zainatila, ona se toliko zainatila, da je ona kad je došla kod nas u orkestar, ona je za 2 mjeseca skinula 10 kg. Promenula frizuru, promenula styling, sve, ona je za 2 mjeseca postala... Koliko je pesama naučila, pošto ona nije znala... Prvo je znala 4 pesme. 4 pesme, da. 4 pesme, da. I moram samo da kažem da ipak kad smo odlučili da ona dođe u orkestar, ona je rekla, Sale, ja sam upisala ekonomski fakultet u Beogradu i ti bi morao da dođeš kući kod mog oca, ipak on odlučuje o tome da me pusti da pevam van Brčkog, ja samo pevam ovdje subotom i tako dalje. Ja kažem, nema problema, ja obukao delo, kravatu, ovako sam stavio onu čvor, onaj veliki, da to bude onako impozantno. Sjećam se ko danas Brown, delo, bela košulja. Dobar dan, dobar dan, ona kaže, ovo je moj otac, ovo je moja majka, ja sam Abid, ja sam Ifeta, dobro, šta je bilo mladiću? Pa rekao, znate šta, mi smo ovaj orkestar, što sviramo ovdje u Galebu. Da, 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 vi ste ovaj cirkusanski orkestar. Pa nismo cirkusanski, nego izvodimo show programe. Imali smo neviđen show program, ali to se tako pričalo. Stari ljudi su tako pričali. I kaže, dobro, šta je bilo? Pa znate šta, mi bi da vaša čerka s nama peva i da je vi pustite ovdje. Da moja čerka bude kafanska pevačica. Pa ne da bude kafanska, ne sviramo više baš hotelska. U kafani, više hotelska. I tako ja sad pokušavam da to dignem na jedan viši nivo. I on kaže ovako, marš napolje dok ti nisam polomio noge. Ja kažem, Bren, ma napolje... Ti si baš bio maler od tih godina. Pa istura me čovjek, ono, Brena, šta ćeš, devojka, mislim, kaže, ne vredi, čale me, ne puštam. Ništa, mi smo otišli, završio se taj mjesec u Brčkom i od sljedećeg mjeseca sviramo u Bačkoj Palanci. Ali spasine plakate zalepljene po celoj Bačkoj Palanci. Ovaj direktor ni ne zna da smo mi pevačicu, u stvari da ni nemamo pevačicu. 1. april, oni su prvo mislili da je to april, i svi april, ili, 1. april bio kad smo počeli sviramo tamo. Nemamo pevačicu, direktor ukapirao, svi su ukapirali da smo došli bez pevačice, moramo da je nađemo i tako dalje. Kad 6. aprila, Cako, Brenin prijatelj sa Ami 6, jedva se dovuko nekako do Bačke Palanke, Brena s koferom nekim velikim, ovakvim, zavezan sa kanapom. Pun kofer nečega tamo, nje garderobe što imala, ona pobegla od kuće.
Jel ti pričala to? Pa nije baš. Nije baš. Pobegla je od kuće i došla je. To je vuklo jednostavno želja za tim da bude pevačica, da nastupa i tako dalje. Samo moram da kažem da smo u to vreme bili najbolji bend u Jugoslaviji. Ne znam da li je bio bolji bend. Ja sam čuo da ste pravili ozbiljne spektakle, da ste imali rasvetu drugačiju i neke baklje i vatre i da ste svirali sve moguće žanrove muzičke. Imali smo meksikanski šou sa meksikanskim uniformama, ruski šou sa američki šou sa kaubojski, imali smo Dracula šou, imali smo Muppet šou sa original maskama, deveta Beethovena simfonija sa svom onom opremom srednjevekovnom i tako dalje, folk šou, pop šou, ovakav šou. Je li istina da se Sedmorica mladih došli jednom da uzgledaju? Došli su u Hotel Jugoslavije već kad smo počeli da sviramo. Tad smo već razvaljivali, svako večer u Hotel Jugoslavije je bilo 1000 ljudi, 1500 ljudi, to su sve, svi pet sala su bile otvorene. I jedno večer kad smo došli, jedan stoji ispred nas ovako sa 20 mesta rezervisan i mi pitamo za koga je ovo rezervisano, kaže šef sale, Sedmorica mladih. A oni su nam bili idoli. Da, dobro, da. I zaista i ovaj, ovi svi kad su nas čuli, oduševili su se i tu smo se izljubili i tako dalje, pa zamena instrumenta. Istina da kad... Kad fali čovjek, pa da brena je išla pa je vozila onaj top reflektor po sali. Imali smo Dracula show. Pogasi se sve u sali, mrkli mrak, odjedno mrkli mrak. Imali smo top reflektor i na njemu je radila brena. I sad, tačno je trebala kad treba plavo svetlo, takvi su top reflektori u to vreme bili, sa onim bojama da, i ona ga namesti tačno na plavo, upali, pa neko je morao da radi. Ne. Sve to. I onda se vrati i peva. Da. I sada, ne znam, ovaj se, imali smo one Dracula maske i tako dalje, članovi se prikradaju stolovima, odjednom ona upali svetlo, ovaj, a, i to je tako bilo. Mislim, to je bio jedan od dela programa i tako dalje. Znači, ona je i pevala i radila na tom top reflektoru i tako dalje. Dobro, ti si vodio cijelu tu priču, ti si praktično bio menadžer dok niste ovaj, sa Rakom. Šef orkestra, da. U stvari, ali sam imao strašne momke u orkestru. Moram kažem, Slatki Grek, mi smo bili stvarno jedna družina i jedan orkestar. Bili smo više nego braća rođena. Ko je dao ime Slatki Grek? Zahar. Zahar, da. A što mu je bilo? Hoće ti kažem za Zahara. Mislim, ajde. Vrlo interesantna priča i mislim da ga svi gledalci naravno znaju ko je bilo ti Popović Zahar. Da. Kad smo došli u Beograd da sviramo, imali smo dve opcije. Ili da se raspadnemo, jer smo toliko bili nadmoćni i dobri, ili da nešto snimimo i da izađemo iz te anonimnosti. Došli smo u hotel Taš za duplo manje para nego što smo svirali po ostalim hotelima i direktor Tašmajdana, generalni direktor je tada bio Vladimir Cvetković, generalni sekretar Zvezde, košarkaš i tako dalje. Cvetković nas je čuo i oduševio se i rekao je, ja ću vam naći kompozitore, tekstopisce, menadžere s vama. I stvarno, čovjek se toliko potrudio. Nema kompozitora i nema tekstopisca koji za ta dva mjeseca, to je bio septembar i oktobar 81. godine, koji nije došao da nas sluša. Međutim, ni sa jednim se nismo dogovorili. Zašto? I zbog čega? Ni mi danas to ne možemo da odgovorimo. Poslednji dan odlazimo, sviramo u Tašu i sutradan se selimo u Kikindu, otvorio se hotel Narvik u Kikindi i tamo nastavljamo dalje. Digli smo od ruke i od pesama i od snimanja i od ploča i tako dalje. I dođe Zahar. Doveo ga Cvele. Mi kad smo videli Zahara, odmah, uniforme, sve, šou, ovo. 4 sata smo mi peglali to veče, promenuli smo jedno 10 garderoba, digli smo celu salu. Znam da je to veče bio Toma Zdravković. Znači, napio se od sreće kako smo to svirali. Brena je pevala na 7 jezika. I stvarno smo, ja ne znam, prevazišli smo sami sebe. Kad smo završili sve, Cele kaže, ajde Zahar te čeka tamo na razgovor. Ja sam Saša Popović, kaže on, ja sam Zahar. Evo, da ti kažem, momče, ovako. Vi niste loši. A ova Bosanka, onako. Odmah me ubio pojem. Da, pa normalno. I on je znao, ako nas mnogo pohvali, da ćemo mnogo da poletimo. I odmah nas je spustio na zemlju. I rekao je, dođite sutra kod mene kući, imam nešto za vas. Ajde, mi dođemo kući kod njega. I sad, posle celog tog internacionalnog repertoara, od AB, od španski, meksikanski, portugalski, šta sve nismo, ruskih, engleskih, sve smo, najveće hitove smo svirali. I on kaže, deco, sve to što ste vi svirali, to je sran, da ne kažem. Dobro, da. Ovo je budućnost i ovo je pravi hit za vas. Ko je bez? I on pusti onu kasetu, na kojoj se samo čuje harmonikaš, Goca Lazarević, njegova supruga, i jedan koji je udarao valjda u šerpe.
Čačak, Čačak, Šumadinski rok. I to nam pustio. Mi smo umrli od smeha. Mi smo mislili da ona zeza. Čuj, Čačak, Čačak, Šumadinski rok. Pa imaš ti još nešto, Zahar? Nemam, to je pesma za vas. Pa ja kažem, Zahar, nije ovo što smo mi žele. Evo vama, deco, ova kaseta, vidite tamo u Kikindu, pa slušajte to malo. Mi odemo u Kikindu, 10 dana mi tu kasetu ošte nismo slušali, jer smo smatrali da je to neozbiljno za nas. I tamo neki 10. dan, Brena kaže, gdje je ona kaseta što nam je dao Zahar? Evo, ajde skinemo mi tu pesmu. I mi to skinemo, ram, dam, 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 ram, dam, dam. I ajde uveče da odsviramo i sad, subota uveče, u hotelu Narvik, 700 ljudi, ali mi da se pohvalimo sada da i mi nešto ćemo snimiti. Evo pesma prva koju ćemo snimiti, to nam je ono, mislimo u sebi. I odsviramo i otpeva Brena taj Čačak. 7 puta za večer smo odsvirali Čačak. Sutradan 10 puta za večer. Da, da, da. Ovo je mega hit. To se sve... Odmah smo zvali Zahara, Zahar je dođi ovamo i odmah smo dogovorili i on je već imao spremne pesme. On je znao da smo mi potencijal i da je Brena zaista... Očigledno znao u kom pravcu treba da vas pogura. A zašto Slatki greh? Ili postoji neko konkretno objašnjenje? Ne, tako mu je palo. Tako mu je palo. Lepo Brena i Slatki greh. Slatki greh. Kaže, ovo liraš o tom, ne valja. A Breni bi dodao... Ne, ne, Minimax je već dodao. Minimax je dodao Lepo Brena. Lepa, a mi smo, eto, nama je dao to. Ona se krstio Slatki greh. Ajde da vidimo, imamo neke nastupe vaše, pa da... Negdje u Njemačkoj, da? Mislim da je 84. godine. Ono sam ja tamo, vidiš? Da, da, da. Znaš ko dečki će neki od 19 godina. Evo sam ti. Sam još četvrta u Njemačkoj, da. A sad, to je sa godinama, kažeš, vidio si, Brena je bila jedna jedra, zdrava žena. Tito je umro 1980. godine, 4. maja, i jednostavno, 82. godine, kad se ona pojavila, nekako falilo je neka ličnost u staroj Jugoslaviji, kult neke ličnosti i tako dalje. I nekako je Brena prva bila ta koja je... Tako da smo mi sa Tita prešli na Brenu u obožavanju, da. Ne znam ti. Ja sam i obožavao kad sam bio mali. Pa nije... Ti bio nekad na našem koncertu? Jesam. Ali sad, o kasnije godine. Kad recimo? Pa bio sam ono nešto kada je bila ona arena neka. A to sad, ovo novo? Da, ovo novo, da, da. Ali sam ja imao prilike slušam Brenu kako peva ovako. Dao si 1200 dinara. Pa nije baš da sam platio kartu. Nemo se ljutiš. Nemo se ljutiš. Teo sam nešto me pitaš u vezi. Ne, morate pitati pa ćeš to da. Ovi nastupi su bivali sve življi i življi. Pa imamo još jedan. Ovo, čira, čira, da? Vidi, mi smo to radili 80. godine, kad sam ja nju dizao na ramena. A što, to mene zanima? Ne, pa to je bilo ovako atraktivno i... Ko je više imaš jake noge od futbola, znaš da ne? Ne, ali to je nekako publika najviše voljela, kad dođe taj deo i kad ja nju dižem. A moram da ti kažem da je Madonna 2012. Ja mislim da smo spremili. Stvarno? Pa dobro, nisam ja, ja si ti rekao da nisam džubre, znači. Dobro? Ali ne, izvini, ovo stoji. Evo je. LMFao ovo dole. Vidi liči na mene. Pa ti kaži, ima malo nemirnu frizuru, znaš, ali ono ne. Da. Ali to je otprilike taj fazan. Znači, misliš da su oni to marnuli od vas? Pa ne. Na zašto? Ne verujem ni da su čuli za Lepo vreme. Pa sad da baš da nisu čuli, to je možda i... Pa dobro, to nije ništa novo. Šta, podići nekoga na ramena, to je... Ne, dobro, ali meni je zanimljivo, pošto tebe stalno nešto prozivaju za to. Mene, ja sam rekao sebi da ću ti pitam što si... Evo, sad ću ti nešto reći. Kad neko hoće da me uvredi, a misli da me uvredio, on kaže, ma šta onaj
bio harmonikaš, razumeš, dizo lepo Brenu na ramena, sad on tu nešto vedri, oblači, on sad tu nešto nama priča o muzici i tako dalje, on tu nešto uređuje, radi i tako dalje. Međutim, ja sam... Pa dobro, sve istina, uređuješ, radiš. Pa dobro, istina je da sam bio harmonikaš, tako? Tako, i vedriš, da sam... vedriš i oblačiš i to je istina. Dobro, istina je da sam dizo Brenu na ramena, kod yes. Zelihte, tako? Yes. Ali ja ne vidim što bi ali ja moram da kažem... A mene zanima to kao... Ne, ne, ali ja hoću da ti kažem da sam ja ponosan na to što sam harmonikaš, što sam svirao harmoniku, što sam svirao u Slatkom grehu, što volim narodnu muziku i što sam lepo Brenu dizao 15 godina na ramena i poslije toga operisao jedan i drugi bruh. Treba si ja počneš kasnije kada je smršala, znaš. E, vidi sad ovako, pošto hoću jedan ozbiljan deo razgovora posvetimo Grandu, kao jednom nevjerojatnom fenomenu. Pre toga bih htio da ti pustim, imamo jednu seriju ovdje koja se zove Srbiju u svemiru. Dobro. I oni su večeras u čast tvojeg gostovanja potpuno promenili ovo što rade, inače. To su moji drugari, da znaš. Je, znamo, oni su novosađeni tamo, da, sve. E, i oni su večeras radili specijalnu epizodu koja se zove... Ali što ne najavi šta oni rade tamo? Gde, u Novom Sadu? Da. Državni posao, šta? Državni posao. Kako svaku epizodu najavljaju? Aj, uvijek tako. Kad se završi ovo, ja kažem, možete gledati sam iz 50. radnog dana Radio Televizije Vojvodine. Yes. Ja to uvijek uradim. A pre toga gledamo umjesto Srba u svemiru, gledamo Brand planetu. Ćao, čao, dobro večer, želim svima dobro došli u Brand planeta! Dobrodošli, dobro vas našli, još bolje se vidjeli u ovom eminentnom studiju 2384. godina. Nastavljamo po starom, idemo dalje, pričamo dalje šta se dešava. Ajde malo da se odmorimo od onog dalje, ide dalje, ide dalje, ide. Evo da malo porazgovaramo sa našim eminentnim umetnicima. Znači s nama je moj brat Mika. Ćao Miko. Tako je, Nuno, mislim. Veliki estradni menadžer i dalje pored nas je čuveni mladi pevač koga smo lansirali ove godine. Pevač koji se zove... Boban. Boban, Boban, pevač Boban. Boban, Boban. Boban, Boban. Boban, Boban. Da, da, Boban, Boban, pevač Boban, Boban. Bobane, znači, vidi ovako, da odmah krenemo sa škakljivim pitanjima. Tvoj novi CD prodaje se sjajno. Kako da ne, Nuno, znači prodaje se fantastično moj novi CD. Ja sam upravo došao sa turneje po ovim evropskim i američkim gradovima. Ja, sjajno, sjajno, zar ne? Tako je, Nuno, ja sam pre svega. Kaži nam, molim te, gdje si se nastupao? Pa bio sam u Bader Meinhofu kod Bećira gazde. Znači, nećemo reklamu, nećemo reklamu. Bećira je pozdrav druže, ali... Opa, izvini, nećemo reklamu, nećemo ništa oko toga. Kaži nam dalje, gdje si bio u Americi? Pa bio sam svuda, znači gdje god ima našeg čoveka, tu je Boban prisutan, jer tako ja pevam je. Za narod. Poštovani prijatelji, znamo da nije baš popularno, ali vreme je i za naše reklame. Dobra dane, predmeti od kože. To su, da kažem, predmeti od kože, ja? Možete vidjeti, to je jednokožni. Zatim tu je i lubrikant gospođa. Lubrikant gospođa, žuti sok od višnje, žuti sok od višnje. Izuzetno lep sok od višnje koji prija pri svakom jelu. Možete ga konzumirati, evo, popi malo. Popi, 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 zlo te ne popila. Moram. Jesu, šta sam ja rekao? Bobane. I sjajno, sjajno popio je žuti sok od višnje. Da nastavimo dalje našu priču o tebi, o tvom radu. Ti si poznat po tome da se viđaš s jednom mladom pevačicom koja je isto članica naše brand produkcije. Pa to je bilo, to je sad iza nas. Svi su paparici pričali o tome. Hajde reci meni, mom prijatelju koji je veliki estradni menadžer, neki škatki detalj. Žvaku samo. Ja to vidim žvaku, sine. Pa to žvaka u ustima. Ispljuni. Znači, ispljuni. Znači, ispljuni to. Miko, kako prognoziraš uspeh našeg mladog talenta? Dakle, kako misliš da će onda uspe da krene dalje u svom izdavanju CD-ovih ploča? Tako je, Nuno. Znači, poštovani prijatelji, još jednom vam se obraćam. Moramo da napravimo mali prekid, zato što je red za... Sponzorstvo! Red za sponzorstvo, aplauz! Red za sponzorstvo!
Kao što svi dobro znate, naši iseljenici putuju dosta dugo i dosta je to teško za njih. Zbog toga je jedna mala, minorna, češka nacionalna aviokompanija odlučila da našim iseljenicima iz čitave Evrope, pogotovo iz Nemačke, iz okoline Mainza, dodeli popust! Aplauz, molim vas! Ajde, evo, to je logo te češke kompanije. Gobane, stavi to na glavu. To je logo te češke aviokompanije. Gobane, stavi to na glavu. To je logo te aviočeške kompanije. Ajde, Bobo, reci nam nešto na češkom. Bobo. No, Nino, jel moram baš sad? Hoćeš da te vratim u srednju Bosnu? Jažnjan Žvijec Štepanje. Bravo, to bravo! Šta kažeš ti? A tako je, Nuno, ja. Dalje idemo, znači imamo... E, mogu da skinem šešir? Ne, ne, ostavi to na glavu, dobro ti stoji. Zatim imamo dosta pouzdane radare. To su radari proizvodnje Gornje Jastrebovo. To je nekada bila jedna firma, kupio je jedan naš poznati mali privrednik i on sa tim radarima, dakle, uspeva da dosta toga možete iskontrolisati. Ako imate veći auto, džipić, znači nakačite na džipić i pri prolasku kroz crveno svetlo on blokne. Idemo dalje. Tu su čuveni kompoti. Dragica! Kompot Dragica! Aplauz! Za sada nemamo još šljivu, nisu našli u svemiru, ali trudimo se, nadam se da će biti još šljivu. Bila ovo specijalna epizoda, Bran Planeta, inače momke iz državnog posla možete gledati svakog radnog dana u 18.50 na Radio Televiziji Vojvodine. To bi bila neka parodija na Grandi, ili? Pa ne znam ja kako su oni to zamislili, znaš, meni je onako delalo ko neka emisija u svemiru. I jeste u svemiru. Jesu. Vidi, kad je Grand u pitanju, reći ću samo dve rečenice ako mi dozvoliš. Grand ću? Ne, nego želim da kažem da sam ponosan na to što smo održali karijere jednom Tozovcu, Cunetu, Lepi, Snežani Đurišić, Ani Bekuti i tako dalje, i tako dalje. Jednostavno, mislim da nije bilo Granda da bi svi oni se, da bi se njihove karijere svele možda isključivo na radio stanice i tako dalje. I ponosan sam na to što smo pored tih svih brendova koji su danas u Grandu stvorili ove nove snage, mlade, kao što je Tanja Savić, Bane Mojićević, Darko Lazić, Slavica Dule Čukiraš. Silar, Slavica Čukiraš, Rada Manojlović i tako dalje i tako dalje do današnjih dana. Prema tome, nije lako održavati jednu produkciju sa nekoliko stotina pevača i ja moram smo, da ti se zahvalim. Znaš da ovo što sada ide na konkurentskoj televiziji, sad upravo ovog trenutka... Misliš na ovu tvoju emisiju koja ide na Pinku jeste, u ovom da, trenutku? Da. To je 16. godina kako ide za red. Da, ja moram da ti se zahvalim. Zato što si ti popunio dobar deo našeg stand-upa na početku. E, sad vidi. Tri godine. Pošto si rekao da je ovo neki poklon, je li tako, bio, imam i ja za tebe jedan poklon. Može? Može. Može, a? Može. Vidi, stalno se priča o tvojoj visini, o tvojoj debljini, o tvom struku i tako dalje. Ja sam pozvao ovako... Ovo mi izgleda kao Grandov stručni medicinski tim. Bravo! Izvolite, uđite. Dođi vam! Ajde. Ajde. E sad moram da kažem, prvi put da ti izmerimo visinu i da ti izmerimo obis struka. Ja pristaješ? Pristajem se, ha? Pristajem se. Pazi, ovo ti sad Grand Show, sad smo prešli zima. Nema veze, vidi kad si dove ove, jel može? Možda dajmo što hoćeš. Čekaj prvo, ovu vagu ću ti pokloniti, znači ovu vagu ću ti pokloniti, evo ovako ćeš staviti ove. Dobro. I da ti izmerimo, samo neka dođe, stani, izvoli, neka dođe kamerman ovamo, hoću tačno da se vidi koliko imaš kila, a znam da imaš sigurno 100... Što? Malo ti laže ova vaga, nemam ja ovoliko. Nema. 93 kile. Ne, 90... Stvarno 93 kile. Što ste misli? Majke mi... Ne, to... Ali, malo kako šetam, ali, varira, ali veruj mi da sam mislio da imaš preko 100 kila. Pa nemam, ja lažu sve o meni što. Ajde, ovdje. Stani, čekaj samo da vidim da li je to... Ovo te je klažu, da ti greš. Čekaj, ali moram se skloniš. Ali se skloni, da. Moramo ovdje na sredinu, više ovdje ti je svetlo. Pa stvarno je ko Grand, brate, sve me nešto... Može da ti skinu sako, može?
Pa nema da mi skidaju sako. A nećeš, a? Može ako će ona isto da se skinu. Pa, nema skidanja, stani. Aha, dobro. Zvoli. Unemo se ljudite kod mene u kraju, ako se jedan skida, mora i drugi. Čekaj samo, nemoj da ga još meriš. Šta misliš koliko si visok? Kad si se merio? I da si se merio? Merio se poslije puta osnovne škole, tad sam bio 1,82 m. U dispanzeru. Da, ali poslije sam nešto u gimnaziji, mama mi je bilo onako, znaš. Tako da očekujem jakih 174, recimo. Jakih 174, evo, Duda. Moraš ovdje da staviš glavu. Dudo! A mora da dođe... Ne, ne. Da, da, s ove strane. 176 skoro. Da, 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 ali imaš cipele santimetre. Dobro sad je. 175. Ne, znaš šta je, da ti gažem. Stani prema, ja sam 175. Pa dobro, ti imaš visoku frizuru ovdje. Pa i ti imaš, tebi nekad nije bilo. Sad bi slepila Duda ovo malo ovako, inače ako bi digao ovako, znaš što bi bilo. Ali možemo strug da ti izgledam, a? Možeš. Ajde, ne, ali okreni se ovom prema kameru. Pa ti baš znaš šta je kamera. Evo ja, zimljeno ti baš. Pa kako misliš, ne možeš preko sako, moraš dođeš pod sako. Udahni. Sale, da znaš da nije loše u Grandu, brate. Udahni. Srce, pa kako da ne lupa čovječe? Lupa srce. Otkucaj je onako jaki, ili tako? Ja sam sav tak, ja kad udaram, to je sve. Pum! Pum! Vidi, dosta si bio s ovim devojkom, vidi na mjestu. Joša je završio. A vagu? Vaga for me. Daćeš mi to. Šta mi se sviđa, pokazuje manje od stopke. Ovo je specijna vaga, znaš kvaka? 94 kilo. 94, pa da svi misle da je nešto preko 100. Svaka tiča. Evo, vaga južina. Ne znam zašto. Hvala ti puno. E sad, Grand se nije baš tako slučajno desio. To je posljedica jednog žestokog rada koji ste vi imali prvo kao Lepa Brena Slatkih greha. Čini mi se nekako da cijela ta ideja vuče korena od onog dana kad ste sreli pokojnog Rako Đokića. Rako Đokića, da. Mislim da ćemo imati fotografiju. Kad smo snimili Čačak, tad se već osjetila potreba za jednim zaista profi menadžerom. U početku... Evo, to je Raka Đokić. Raka Đokić... Šta je tebi bilo na ovoj sliči? Šta miš, koliko sam imao kilograma tu? Tu, pa ja ne znam i sad koliko imaš kilograma. Sada imam tačno 71 kilograma. 71? Pa ovdje si imao 64. Ne. Manje. Ajde. 60. Ne, 52 kilograma. Kako 52? Ja stoliko imam u šestom osnovu. Ja nisam služio vojsku. Ruki laže, a? Ruki laže. Nije Željko Bebek isto mi je na tebi. Nisam 49 kila. Da, koji imam ispod 50, nije mogu da služio. 52 bila granica. 52 bila granica. Raku Đokića smo upoznali 1982. godine u hotelu Jugoslaviji. On je tada bio menadžer Miroslavu Iliću i bio je menadžer pokojno Minimax. I to je period... Kad nas je on preuzeo, tada je sve krenulo onako kako treba. Jer nisu bile dovoljne samo pesme, nije bilo, nego je morao stvarno neko da vodi računa o nama. I sećam se, kad je prvi put došao i kad nas je čuo, odmah je rekao, momci, dokle imate ovdje ugovor? Ja sam rekao, imam ugovor do 1. marta 83. godine. To je bio, recimo, oktobar 82. Imali smo šestomesečni ugovor sa Hotelom Jugoslavijom, a snimili smo Čačak. Mile voli disco, Dama iz Londona, Duge noge i... Jugoslavija goreva. To je bilo u filmu Tesna koža, ali tako? Jeste, ali ovi su hoteli Jugoslavije su se držali ugovor i nisu hteli da nas puste. Pa, mudro s njihove strane. Mudro s njihove strane, ja ih razumijem. I krenuli smo na turneju i dan danas znam, to je bio 22. februar 1983. godine u Morači u Podgorici, tadašnjem Titogradu. To je bio naš prvi veliki solistički koncert i odmah dva koncerta, 14.000 gledalaca. Bravo. Kad ste imali najviše onako koncerta za redom? Vi ste prvi imali te sumanute varijante 7, 8, 10 komada za redom? Prvu sumanutu varijantu imali smo 83. godine, napunili smo 19 Sava centara za redom. Napunili bi i 30, ali smo već taj 20. dan imali prodatu Rijeku na Kantridi i radili smo Rijeku, Pulu, Labin, Zadar, Šibenik, Split i Dubrovnik. Tako da smo morali da izađemo iz Sava centra i idemo tamo. Druga serija koja je bila velika, recimo bila je 84. godine, napunili smo 10 puta Skenderiju. Znači 10 puta Skenderiju i tu smo prodali
negde oko 70.000 karata. Da, to je nevjerojatno. Da. Treći put, recimo, treća serija je bio Dom sindikata 87. godine, 31 dan za redom. 31 dan za redom smo imali. Mogli smo i 60 dana, ali... Kad spomenu Dom sindikata, oni slave 56 godina. Ne znam, znam, pozdravimo Dom sindikata, Gišu, naravno, 56 godina. Agatonovića. Agatonovića, čuvenog. Da, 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 56 godina Dom sindikata, bit će neki koncert na poklon, ja mislim, 20. sećanja Dragana Stonića, ako se ne varam. E sad, znaš one legendarne koncerte, recimo, kad smo 85. godine bili, odnosno 86. godine u Rumuniji, 60.000 na stadionu Temišvar, 100 i nešto hiljada... Ne znamo tačno, 90.000 karata smo prodali u Bugarskoj i na stadionu Leskom, ali tada je zakon važio u Bugarskoj da do 12 godina deca ne plaćaju. Ne plaćaju, pa su oni doveli decu, tako, tako da niko ne zna koliko bilo ljudi. Pa tu je bilo oko 130-140.000. Da. A kaže mi, kako izgleda taj dogovor sa Rakovićem? Pa to je posebna priča, to je nešto... Jel bio on pošten prema vama? Najpoštenije. Danas menadžeri ja nisu mnogo nešto. Ne, ja ne znam poštenije čovjek od njega. Bio je najveći menadžer, najbolji menadžer i čovjek koji će, teško da će se danas roditi, čovjek koji može da zameni Rakovića Đokića kao menadžera jednog pevača grupe i tako dalje. Naime, šta se desilo? Da. Ovo sam negde već pričao, da znaš, ali ponovit ću ovu priču, jer vjerojatno tvoja publika to nije imala prilike da čuje. Mi smo svirali u hotelu Jugoslaviji, na sedmoro, znači na šestoro i Brena, imali smo platu 7.000 maraka. Svako po 1.000 maraka. To je bila najveća hotelska plata u to vreme u Staroj Jugoslaviji. Da. Za mesečni angažman. Znači, za mesec dana svako od nas je imao 1.000 evra. Snimili smo Čačak, Milo voli diskove, ono, i krećemo na turneju, kažem, Podgorica, pa smo onda radili, ne znam, Niš, Kragujevac, Kruševac i tako dalje. I Raka Đokić je došao, pošto smo, štab nam je bio tu u hotelu Jugoslavije i tako dalje, i tu smo u jednoj prostoriji sedeli, i on je došao i pitao je, deco, koliko koštate vi, da se mi dogovorimo sada, koliko vi koštate po danu? Ja kažem, Raku, možemo mi da ostanemo sami, pa da se malo sa prvi izdogovaramo, i to kaže, nema problema. I sad jedan kaže, ajde mu kažemo po danu 1.000 maraka. Ovdje imamo 7.000 mesečno, malo je, 3.000, 2.000, 5.000, neko je rekao 5.000, dećemo 5.000, ovako. Ništa, Raka ulazi unutra, ostali smo samo Brena i ja, i Raka. I ste se dogovorili, ja kažem, jesmo. Vidi, Rako, mi imamo naš razlaz, našu rasetu i sve, mi smo digli kredit u Nemačkoj. Dao nam je Kurt Rosberg u Minhenu kredit da kupimo rasetu, razlaz i tako dalje, što smo otplaćivali, to je bilo u vrednosti tada od 300.000 maraka. I ja kažem, Rako, vidi, po danu, dalje jedan koncert, dva koncerta, mi po danu koštamo sa svom našom opremom i tako dalje, 15.000 maraka. Brena spustila glavu i izašla napred. Ja kažem, Breno, gde ćeš? Nešto me boli glava. On kaže, 15.000 maraka. Ja kažem, 15.000 maraka. Jesi ti siguran da je to? Ja kažem, siguran sam, 100%. Nema problema. Radili smo celu turneju, jer je Raka tada radio za estradu Kikinda. U stvari, preko estrade Kikinda. Došao je direktor, i on kaže, Srđane, Srđa, uđi unutra, ovaj došao sa pisaćom mašinom, onom starom Olimpijom, piši. Po danu lepa Brena slatki, 15.000 maraka, dobro. Ništa, Raka kaže, u redu, krećemo tada i tada, izađe on, uđu svi članovi slatkog greha, šta je bilo, ja kažem, pristao je. Znaš ti, koje je to bilo slavlje? Mi smo se grlili, ljubili, uveče, svirali smo neviđeno, pazi, 15.000 maraka za jedan dan, a ovdje smo imali 7.000 maraka za mjesec dana. Krenula je turneja i tako dalje. 14.000 gledalaca u Podgorici. Odnosno, tada smo bili u Nišu. Dve hale smo radili u zastopce. 15.000 karata. Kragujevac, 15.000 karata. Kruševac, ne znam koliko je bilo i tako dalje. Spence, Novi Sad, 7 dana smo odradili. I Raka dolazi kod nas u sobu i kaže, deco, zaradili ste pare, sve je išlo preko računa. To moram ti kažem, sve, ništa nije bilo na crno. Inspekcija odmah, čim se završi koncert, prebrojavanje karata, koliko je prodato, koliko je para, ovo ono i tako dalje. I znam da su porezi bili svi doprinosi, Crveni krst, ZAMP, opštinski porez, hala, evo 40%, 60% ostalo nam. I on kaže, deco, da vam čestite. 15.000 maraka imate po večeri, 7 dana smo odradili, vaše je 105.000, mi skačemo, grlimo Raku, neviđena stvar i tako dalje. Ali on kaže, ali molim vas, moram nešto da vam kažem, da vas pitam. Šta? Šta ćemo da radimo s ovih pola miliona maraka što je ostalo?
Kako pola miliona maraka? Pa za ovih 7 dana zaradili smo 605 hiljada maraka. 105 hiljada treba vama da platimo. Ostalo je ovi 500 hiljada. Šta radimo s tim? 500 hiljada. I nije uzeo sebi? Ne. Srđo, uđe unutra. Evo ga, opet dolazi ovaj. Srđo, nosio sam ovo. Olimpija, mašina. Kucaj. Od turneje Lepe Brene i Slatkog greha. 1% ide za manipulativne troškove estrade Kikinda, 99% pripada Lepoj Breni i Slatkom grehu, koji će odrediti meni moj honorar. Pas, da, to da, ne bi uradio niko na sve. I onda smo se dogovorili... Meni to zvuči neverovatno kao priča, ne? Neverovatno, neverovatno, ali istinito. Znači 600.000 maraka, pazi, za 7 dana. I onda smo se dogovorili da podelimo na 10 delova. Naš je šestor u Slatkom grehu po jedan deo, Brena je vukla 2 dela 8 i on i njegov brat 2 dela, to je 10 delova bilo. Prema tome, u tih 600.000 je svakom članu Slatkog greha pripadalo 60.000. Ali pazi, to je bilo za 7 dana. Da, to je bilo toliko para da mi nismo znali šta ćemo s parama. Stvarno nismo znali. Ali je zakon u 83. godine bio ovakav. Imaš kuću, vrati stan. Imaš stan, ne smiješ da kupiš kuću. Lokale nisi mogao da kupiš, su bili u državnom vlasništvu. To nije moglo. Mi nismo znali šta radimo s tim parama. Morali ste prosto trošiti. Gde si bio tada, Ivan? Jao, kakav sam ja u trošenju love. Šampion sam. Ali veruj mi, sve se potroši. Znam. Se potroši. Znam. Kasnije, već 87. 8. 9. godine, tako dalje, svi članovi Slatkog greha pokupovali su, ne znam, stanove, kuće, lokale, tad je već to, već bila liberalnija varijanta. I to, dobro, važno ali, da niko nije ostao gladan. I mi, ne, ali neverovatna stvar. Mi smo mislili da će to trajati večno. I da to ne može nikad se zaustaviti. Došao je rad 91. 92. godine, kad je bilo. Prvi koji su se raspali, pukli, bili smo mi. Zašto? Zato što je Brena bila ljubimica i u Hrvatskoj, i u Srbiji. U svim republikama, da. Tako, kad je počeo rat, ovi su rekli, ona je muslimanka, ovi kažu, udala se za Srbina. I to je puklo. U svemu... I tu smo gdje smo. Dobro, ali u svemu tome, ti... Prvo, zanima me koliko si Rakinog iskustva primenio u Grandu. Čini mi se da je to neki temelj svega ovoga što uspeli da izgradite. Raka je uvek govorio, njegov moto je bio volim da radim ovaj posao i volim da radim i drago mi da radim s ljudima koje volim. To isto i kod mene. Ja zaista volim ovaj posao da radim. I cenim i poštujem sve pevače koji su ne samo u Grandu, nego i van Granda. Ti nikada nećeš čuti napade na Grand godinama. Pa Grand je ovakav, Grand je onakav. Šta Saša pobedio? Ali ti nekad nećeš čuti iz mojih usta sam ja rekao nešto za rock muziku, pop muziku, rap, ovo, ono, ili za neku drugu branžu. Ne, ja zaista to cenim i volim tu muziku. Ja obožavam i Riblju čorbu, i Zdravka Čolića, volim i Bajagu, volim i, znači, i Olivera Mandića i tako dalje. I stvarno ih poštujem i cenim i to su velike veličine i mislim da taj neki kult treba da se održava sve generacije. Ja se slažem s tobom, ono što sam ja primetio da tebi nije uvek lako. Kako ti reaguješ u ovakvim situacijama? Vidi, ovaj, što ste nije uspeo, znaš zašto? Zašto? Zato što sad svi gledaju Grand Show. Nema veze. Ovo je narod pita, čekaj, narod pita. A ne, ja kažem... A misliš sad, samo neka gledaju, bre, sad ti, ja sam čovjek velikog srca. Zanima me kako ti podnosiš kad se ovako nešto desi. Vidite, ti kažem, u mojim emisijama gostuju i narodnjaci i zabavnjaci, pevaju šta hoće. Ovo je emisija koja ide direktno. Znači, narod pita, ide direktno, ne ide kao tvoja emisija, ovo mi sad snimamo, dragi gledalci, da znate, pa sad, tako je, ako sam i rekao nešto što ne valja, on će to da iseče, pa vi što... Ili možda neću, vidjet ćemo. A možda neću, da. U svakom... Stvar je izbora pevača. Svako peva ono što misli da dobro peva, da zna da peva. Da, da li tebe negdje to, da li ti nekad pomisliš, ja zašto meni nekad misli kad se nešto desi, onako, ja kajem sebi, jaj, majko, Milo, šta je se, ovo je mora seču. Pa ne, ja sam bio zadovoljan zato što sam vidio da Maja Nikolić uživa. Pa ne, ona uživala, to nije sporno. To se vidi da je njoj lepo, znaš. Ali bilo je svega, bilo to pljuvanje žvakije sa Tanjom Savić, tako dalje. Da li nekad pomisliš ulogu voditelja i šefa parade? Meni se čini da se to događa, da ne možeš ti samo tu kao voditelj da radiš kad je sve u stvari u tvojim rukama. Pa ne, ne, ne mešam te dve funkcije, moram ti kažem. Jedino tada, eto, s Tanjom Savić, to je zato što je ona bila nezadovoljna što je na tom Grand festivalu bila, ja mislim, treća. Ona je mislila da će pobediti sigurno i onda je ovako rekla. Ja sam je pitao, Tanja, šta ti gledam, nja, sam, nja, nja, i mene je to iznerviralo. I sad to nezadovoljstvo njeno, ona umjesto da bude srećna,
što ima divnu pesmu, što je imala hit, što je imala dobar nastup i što je ipak bila druga ili treća na tom festivalu. Zaista ne mogu se sjetiti što nije imala uspjeh. Da, ona je bila toliko neraspoložena i toliko je bila nezadovoljna i nekako ljuta da me je ta žvaka iznervirala. Eto, to je... Dobro. Inače, ja kao voditelj se stvarno postavljam dosta neutralno, moram da kažem, i puštam uglavnom pevače da pričaju stvarno ono što mislim. Ja, možda nam objasniš ono dve stvari. Molim vas i dalje ide. Sad to molim vas, ne znam šta je. A da li imaš stalno uvek kad ti se nešto događa u stihu, molim vas, molim vas. To uvek imaš. Pa čekaj, znaš. I dalje ide, imaš, pa recimo... Pa samo moment. Pa to moram ti... Molim te. Molim te. Vidi, narod pita, ide direktno. Dešavaju se razne stvari. Ovaj kaže crko tape, ovaj kaže izbrisala se traka, ovaj neće CD da čita tamo na, ne znam, a treba da najavim i tako dalje. I onda ja kažem, molim vas, čekajte. A ide dalje, to je... Nije, na šta je meni kod nije dalje ide? Sve mi je okej. Okay. Dobro, a što ti nije okej? Okay? Do petog puta. Znači, od petog do dvanestog je nepotrebno. Jel imaš neki snimak? Pa ne, gdje sam više od pet puta rekao? Pa ja te gledam, čoveče, govoriš više od pet puta. Gledaš me? Pa gledam te, pa ti si genije, bre, pa kako? Ja sam ti rekao, bre, šta je zbog? Pa nema to. Znaš, to je. Znači, do pet puta ga drži, veruj mi na reč. Tu se stvara tenzija. Ja znam. A ti pretim. Ja čujem. Ja poludim, uzem stolicu ovako. Dobro, ko ide dalje? Ali ja čujem njih. Ja čujem njih. Znači, kandidati koji treba, koji su iza mene i treba nekog da prozovem koji ide dalje, oni su neozvučeni u tom trenutku i ja sad vičem. Dalje ide, dalje, ili ide dalje, dalje ide, dalje ide, dalje ide, dalje ide i čujem njih kako... Ja sad si rekao šest puta. Jesam. I čujem njih kako neko od njih kaže. Direktore, kažite, srušit ću se. I ti onda kažeš. Ne, opet kažem, dalje ide, dalje ide, dalje ide. Nekad i deset puta, da. Teraj po svome, nema veze. Još dve stvari koje sam sebi obećao, ako si ikada budemo sreli, da moram da te pitam, one su u tako jeli video formatu. Dobro. Odnosi se na tvoju solo karijeru pevačku. Jedno to vreme. Sam znao, da, pazi, to sam znao da ćeš pustiti. Pa dobro, to je, ja mislim mora se pustiti. Jeste, jeste. Ali, jednu rečenicu kažem pre toga. Kaži sedam rečenica. Znači, počeo je rat, Slatki greh i Lepa Brena, raspali smo se, ništa nismo radili, bukvalno pare smo potrošili. Ja sam štedeo kod Afine. Svaki mjesec sam imao kamatu, šta misliš koliko? Pa to je nešto bilo luda kamata, 10, 13, 15, 15, 17, 15. Svaki mjesec je kamata. Išla je kamata na kamatu za mlađe koji ne znaju. 25 i 30 hiljada maraka. I ja sam te pare rekao, ajde da ja to uložim s tom kamatom, ja sam sam sebi komponuo, onda počnem da pevam. Ma tu je Brena crkala od smeha. Ti da pevaš, pa nisi nikad pevao. Nema veze, pevat ću. I tako sam ja četiri albuma sam snimio, i Brena i ja smo išli po Evropi, radio sam, bio sam i gost, i Boga mi mogu da ti kažem da sam za publiku i za masu, evo Čira me pratio, Čira iz Ritam srca, Čira pevač je ovde, slušao ovo što pričam, i pravio sam neverovatan štimung. Znači, za to sam bio zaista rođen i to sam zaista dobro radio. Da, dobro. Pa je, što se tiče pevanja, aj možda ne pustiš ovo? Pa mora pustiti, znači. Pa pusti, ajde. Ajde, ovo je prvi put, što ima da finu. Ma nemam ja komplekse uopšte, verujem. Ja sam ponosan i na taj deo svog života i svoje karijere. Pa dobro, zato što nije lako da ti kažem to, pogotovo sad kad si ovako ispričao. Ajde da ti snimim jednu pesmu. Meni? Da. Pa, šta si sve snimio, mogu i ja da ti kažem. Međutim, ovaj drugi je tvoj baš hit bio u to vreme. Mislim da je ova pesma ostala zapamćena, a nama je, mi smo već koristili... Ne, imao sam dva velika hita, moram ti kažem. Ginjam Dade, to smo bili Beki Bekić, Knez i ja. Knez i ti, da? I bilo je, i bila je pesma Medeni kolači koju smo pevali pokojni Šaban Bajramović. Rođena si mi budeš devika. Pokojni Rođa Rajčević, živi Keba i ja. I ti. Reći ću ti, to je bila 1992. godina u vreme kad Željko Mitović snimao ni radio stanicu, ni televiziju i tako dalje, bio je muzičar. Svirao je i mislim da ovo bio orkestar Zlaja band. Da, Zlaja, on je, da, dobro ne znaju, deca, zajima on u Kosovo onako. Mi, milion puta sam pričao sa Željkom i moram ti kažem da je on ponosan na ovu svoju muzičku karijeru. Jer sve je svirao. Znači on je svirao i narodnjaki, i džez, i ovo i ono. Ja moram kažem, on sad ima ovaj Berkeley, kako se zove, Berkeley Groove band. I ja sam fasciniran ovim albumom koji se... Ne, ozbiljno ti kažem, ozbiljan basista, strašan muzičar. On je najbolji basista. Ja to nisam znao i to me zaista oduševilo. A o ovim drugim stvarima nećemo.
Ko je ovaj bolji šef bio, ti njemu ili on tebi? Pa ja njemu nisam nikad bio šef. Pa kako nisi ovde svira čovjek za tebi? Ma kakve to veze ima, to je... To onako samo, teo se slikaš? To je bio, pa to je Zlaja, okupio bend, dobro baš bio, tako dalje. A meni se čini da se on krije iza tebe kao sam. Ne. Nije, a? Ma ja. Dobro, to sam ja. Pa on u to vreme nije ni znao da će postati veliki Željko Mitrović. Da će imati radio stanicu, da će imati televiziju. I 60 i nešto kanala, 70, koliko ima? Mislim da večeras ima već 73, juče ima 70. Pa ja to postavim se, samo ti gažem. Samo da ti kažem. Ne, ne. Znaš da kreće u decembra i Gran Canaria? To sam hteo da te pitam, to sam čuo. 23 sata nema. I šta će bude, muzika samo i to, a? Pa, hoćeš doći? Gde, gde gostem, kod tebe? Pa hoćeš to, nećeš sad. Pa vidjet ću. Samo nemoj da pevam. Nemoj ovo, kako. Uživat ćeš. Jer mene nešto uvek vole da kao natrži me da pevam, ja veze nemam s pevanjem. 24 sata Granda. Pa zvučiš fenomenalno. Da. Da ti kažem nešto. Ja ovaj, kad sam bio mali, nisam dobro još uvijek sam, ali recimo kad sam bio dete i trenirao sam karate, znaš. I uvek su nas učili kao, u to vreme se to treniralo drugačije, kao poštovi protivnika i ne znam ovo, ne znam ono. Kad sam počeo ovo da radim i kad sam shvatio da je Grand Show preko nas petkom, to mi nisu rekli kad su mi dali petak kao termin, meni nije bilo svejedno, ni malo, znaš. I trebalo mi je vreme da sazrim i da shvatim da si ti sigurno najčasniji protivnik koga sam u ovom poslu imao. I to sam hteo ovako javno da ti kažem, jer smo mi sve vreme imali komunikaciju i upoznali smo se i tako dalje i ti si zaista uvijek bio vrlo fin, kulturan i ljubazan prema meni kao klincu koji eto radi nešto na drugoj televiziji. Da li sam nekad izašao u neku moju emisiju i rekao tukli smo u petak Ivana Ivanovića? Nikad u životu nisam. Jesam rekao to nekad? Nisi nikad. A tukli smo te... nikad rekao. Nismo nikad, verujem. Jesi siguran? 100%. Da. Ja ne pokazujem te rejtinge, to pokazuje ovi što imaju problema sa rejtinzima. A smo protivnici dostojni. Pošteni i dostojni i ja ti kažem zaista da sam... Samo mi kaži jednu stvar, koliko godina radiš ovu emisiju? Pa suviše kratko iz tvoje perspektive. Pa ne, ne, tri godine. Peta sezona, tri i po godine. Kad budeš 16. sezonu radio... Opet zovem tebe u gosti. Tako je. Može? Da. Evo, da evo, kao što sad Grand ide 16. godine. Čestitam ti, ja ti stvarno želim. Hvala ti. Želim ti puno uspeha i zdravlja i sve i da napraviš dobru proslavu za 40 godina karijere. To je jako lep jubilej. Mislim da si nam večeras pokazao da si zaslužio da slaviš 40 godina na sceni. Hvala ti. Zaista hvala ti jednom što si bio moj gost. Želim ti sve najbolje. Koji si rekao na put? Pa 186, ali nije ni deveti put, kako ste ljudi pričali sve što. Toni, dobrodošao. Hvala. Uvijek veliko zadovoljstvo da te vidim. Imaš koncert u Beogradskoj areni 23. novembra. I to nam je, da kažemo, glavni povod zašto si večeras kod mene. Prošli put je bila ona neka crossover varijanta, svašta je bilo. Šta možemo da očekamo sad 23. novembra? Sad je ono, koncert Tonija Cetinskog Vulgaris. Znači, bendi ti? Moje bendi, ja i to je to. To je to. Repertoar, hoće biti mnogo ovog novog albuma ili? Biće dosta sa novog albuma, obzirom da je, zahvaljujući naravno i publici i mojim srodnicima, ovaj album odlično prošao album ovdje na ovom vašem tržištu. Tako da će biti dosta pjesama sa novog albuma, ali će biti naravno pošto 25 godina pjesama, nešto ćemo malo suzbiti, ali bit će naravno i stari. Koliko tebi to teško kad praviš repertoar za koncert, stvarno imaš puno hitova, pa ne znam koliko pesama otpevaš, ovo se, koliko traje koncert, dva i po sata, a? Pa dva i po sata, ali obično to zna se produžiti. Da, ili se produži tvojom voljom ili publika insistira? Po obostrano, mislim, onako, ako publika to želi, a obično želi, ako se nama svira, a obično nam se svira. I obično nam je jako dobro na koncertima i ne da nam se sići sa bine, onda to traje. Dobro, znači ponovimo samo još jednom. 23. novembar, Beogradska arena, Toni Cetinski i bend, ozbiljno dobra svirka i vrhunska pevanja. Moja, slobodno mislim. Kaže ti meni, šta ti radiš, čime se baviš inače kad ne gostuješ kod mene ovako između? Imaš neki novi hobi, čini mi se dobro izgledaš onako malo si se, a? Nastojim zadržati ovu liniju jer borim se, koji ti, dobro ti si ok. Ja se ne bojim, ja sam prevazišao taj strah. Ali znam da si pravio neki doručak za novinare. Da, da. Znate šta mi je uradio?
Kaj, u Beogradu sam ovo najsvidim, ja kažem, aj super, gdje si hotel, on kaže, koji je, kao gore sam na terasi. I ja dolazim na terasu da vidim mog dobrog prijatelja, ovo ono, i ovako iskoračim napolje, on u tom trenutku kuva za 50 novinara na terasi i 7 televizije. Kaj, evo ga, moj drugi Ivan Ivanović došao na doručak, op, izvoli, a ja ne govorim sa pola tih novinara, recimo. Dobro, ti to nisi znao. Da, pa gle, ti si stvarno jedan lik koji, već se sad dosta znamo, jedan gurman pravi. Jesam. Znači, nije bilo bolja varijanta. Volim, pojest volim popit, znaš. Imaš onaj PTSD. PTSD, da, PTSD imam. PTSD. Ti si to rešio, ti si rešio da. Vezma, što sam čuo, da treniraš jednom? Da, vezma, sad. Imam mlađu djevojku pa moram vježbat, moram zadržat u formi. Koliko je mlađa djevojka? 15 godina. Znači to mi preporučuješ da sredim... Ne znam, ja se ne bih mješao tvoje privatno život. Samo da razmislim da li je 15 godina mlađa djevojka punoletna. Jeste. Imaj jednu tvoju fotku. Ajoj, nemoj mi s fotkama iz... Ne, broj se šta ti je. Ajoj. Šta ti piše ovdje? Čekaj, to si sa Instagrama izvukao. Sa Instagrama sam izvukao. Još je kako sam lepo picnuo. Šta ti piše ovo na majici? Reci osam, nemoj mi ništa odgovoriti. Neću. Neću. Šta sad ćemo da gledamo ovako pola sata? Hoćemo, zanima me levi bicep, šalim se, ne. Napravi se ti jedan poklon. Bane, molim vas. Jao. Napravi se ti ovaj, našu verziju, kad dođeš ovdje u... kad dođeš u Beograd, onda imaš ovu verziju, znači. Nadam se da je tvoj broj. Ja ste odmerio onako, naš, evo. Je. Dobro, super. Tako da, nemoj da nosiš to u Hrvatskoj. Zašto? Dobro. Pa nije tako napeta situacija. Otkud znam ja kad gledam vesti. A nećemo o tome. Nećemo, ajde. Sjećaš kad si bio prvi put ovdje? Ne. U sredu one moje frke kad ste li zabrane emisiju neka Hrvatska stranka, onda si ti bio gost. Koji je došao, htio sam ti se zahvalim za to, mislim da ti se nikad javno nisam zahvalio. To je bilo prva liga, zaista. U međuvremenu, vidio sam negdje na nekoj televiziji da si radio kao kamenorezac. Da, i to si... Pa šta ću ja kad dolaziš čovjek, moram se pripremiti da im misliš što je ovo. Ovo je privatne stvari, ne smijemo da pričamo ovo što znamo jedno drugo. A možeš sve pričati. Tako da moram... Nemoj, pusti. Ti možeš sve. Ma da, ali bojim se da će onda i ti o meni, znaš... Neću. Nemoj, šali se. Pa sam vidio negdje da si klesio neki kamen, to je bilo neka emisija. To je bilo interesantna emisija gdje su se... Ivanišević je bio smetlar. Ja sam bio kamenorezac i tako, u stvari osobe koje su, u mom slučaju je gospodin koji je bio kamenorezac po struci, on je živio moj život tih par dana, znači on je pjevao, nastupao stvarno javno na koncertima. Da, primio. A znao da peva? Poznao, dramatinac, pjevač. Onda je primio jednu nagradu umjesto mene i tako. Živio tako dva dana moj život i ja sam onda... I poslije nije htio da se vrati. Da, ja sam ovo... Klesao kamen. Klesao kamen. Pa si sklesao nešto stvarno, ono, jesi napravio nešto ti ostane k uspomenu? Imao sam za uspomenu isklesano datum kad sam prohodao sa bivšom ženom i sad naravno te ploče više nema tamo gdje je bila postavljena. Da. Da. A što? Pa zato što je bivša, sad više to... Skino se, moraš se skinuti ploče. Ja nisam morao skinuti. Ja sam ostavio moju na šolji ovdje, mislim. Pa da. Eto je lijepo. Pa kako? Ja sam ostao dobar s bivšima, to je šala naravno. Nismo ništa konkretno isklesali. Kod mene umeđu vremenu mi smo malo osvežili emisiju, imamo jednu rubriku koja se zove Nauka javlja. To ranije nisi video, to je novo. Pa sam htio, eto ti pustim da vidiš, da mi kažeš kako tebi to izgleda. Može? Može. Gledamo rubriku Nauka javlja. Naučnom metodom u stručnim krugovima poznatom kao prebrojavanje gostovanja, došli smo do zaključka da je Toniju Cetinskom ovo četvrto gostovanje u emisiji Veče sa Ivanom Ivanovićem, čime je postao isti kao Vlado Georgijev. Što bi Bojan Marović rekao, blago njemu. Ispred njega je samo Sergej Ćetković sa 5 gostovanja i Nenad Čanak sa 1, jer ako se broj gostovanja pomnoži sa koeficijentom prisutnosti izraženim u kilogramima, ispada da je gospodin Čanak odjednom bio prisutan za 5 emisija. Na osnovu broja pojavljivanja u ovoj emisiji došli smo i do zaključka da Tonijeve pesme nisu baš uvek autobiografske, jer prostom logikom ne bi stigao u toliko emisija da zaista umire 100 puta dnevno. A sproveli smo istraživanje da li je moguće da Toni Cetinski od milion žena, prijatelji moji, baš voli onu koja ne postoji i došli do neverovatnog rezultata koji ne postoji. Za večer sa Ivanom Ivanovićem, Nauka javlja. To je neki moj streber, znaš, onda vam to malo pripremi kod nas.
A znao sam da će biti ovo 100 puta dnevno, to je... Da, a ti si to ovdje pevao sa horom, jesi sećaš toga? Da. To je meni jedan od najdražih snimaka, zašto je dosta neobično, 100 ljudi u horu. Da, odlično je bilo. Meni inače ova emisija je jako draga, ne samo zbog tebe, zbog benda, zbog odličnog scenarija, nego je to jedna od rijetkih, ako ne jedina emisija gdje ja vidim i kamermane da se smiju. Pa jeste ovi, da, oni puše neke čudne cigare ovako. Smeju se cijelo večer, ja da ti kažem, ne. Cijelo večer se smeju, da. Posle malo vidiš, oni su ta kipi generacija, malo su stariji, da. Pa ja volim da verujem da imamo dobru atmosferu ovdje, uvijek, a zato si ti ovdje dobar gost, jer si uvijek veselje nasmijen. Je ti to teško nekada da uspeš, a? Pa, kad nisam dobre volje, onda ne izlazi među ljudi, onda sam kući, šta ću. Dobro, to je moja neka teorija, ja se zabodem između, nego moram da izađem četvrtkom na snimanje, znaš. Jer tebe isto pitaju, šta ti je danas, zašto nisi dobre volje? Meni stalno traže da ispričam nešto smešno. Stalno moraš biti dobre volje. Daj neki vic, kao, znaš. Ja. Pa meni traže. Daj ti. Pa šta hoćeš ti ispričati? Aj, sve, čoveka. Hoćem peti večera, služim to. Sa novog albuma nešto? Možda. Šta si odlučio? Nešto što nismo probali. Nešto što niste probali? Da. A onda ćemo ovako, ja ću prvo pustim ono Stigla me pošta. Pa reći ti šta bi ti? Ne, ja ću pustiti Stigla me pošta. Dobro, može. Pa ti izađi tamo, dogovori se s njima što god hoćeš. A sad smo razgovarali, šta bi trebao pjevati? Šta bi ti želio da ja pjevam? Ja šta bi želio? Da. Pa ja bih uvijek želio, opet si pobjedila, ali mislim se ono nešto drugo. Dobro, ajde, vidit ću ja s njima. Ono se drugo, kako se zove Čelo? Šta ste raveš boli? Čelo ne zna kako se zove. Zar malo to je? Okej. Eto. Ali prvo ćemo pustiti Stigla me pošta, pa onda ćeš da nam pevaš ako ne bude valjalo da možda i sečemo iz emisije. Razumem. Ja možda tako. Gledamo rubriku Stigla me pošta. To je ako ne bude valjalo. Mesto broj 5. Imamo 5 kratkih klipova i sve nam je postao isti čovjek. Dakle, sve je došlo od jednog istog čovjeka. Mesto broj 4. Ovo je bila Karleušina mačka. Imamo mjesto broj 3. To, ako ste se pitali zašto crnci imaju ovako usta. Mjesto broj 2. Smak je vraćaju. Ne pokušavajte to kod kuće. Dobar, mislim da je ovo njegova bivša. I mjesto broj 1. How to make yourself look like a giraffe. Ovaj video poslao je Ivica Dinić iz Beograda i on je dobio Maserati sat, ali nije došao večeras da ga primi. Tako da, Bane... Demon je rekao bi ti mogao primiš umjesto Ivice. Ali Bane će večeras davati. Izvoli, Bane, izaberi kome ćeš daš sat. Primit će mlađe. Primit će mlađe. Ajde. Mlađo. Mlađo, to... i ode, Bane, dobro, Bane, doviđenja. Mlađo, to ti je za 2 godine verne službe u ovoj emisiji. 7 početanješ futbola, tako? Futbol sam voleo od malih nogu. Znači, od kad znam za sebe, voleo sam futbol i sa nekih 5-6 godina već sam pimplo loptu. Sa 6 godina mogu sam da udarim loptu, recimo, 1000 puta da ne padne. Da, ono pim, a se kao futbalist, da se vraća na tebe kao sa felšom. A mora lopta onako da ide, da ima rotaciju unutra. Da, to više ne radiš, tako? Pa retko radi. Pa lumeš, mislim. To sam mislio, lumeš. Pa znaš šta, sada sa 60 godina pitanje je da li bi mogao. Imaš 60 godina? Da. I biste verovali vi da on ima 60 godina? Da, to više. Ni ja nisam verovao. A tek ne verujem da umeš da radiš to s loptom, odmah ti kažem. Ali ako se slažeš, moj Bane je uvijek spreman za akciju. Nabili smo jednu grand loptu. Sad ovdje. Sad ovdje, evo grand lopta, vidi, samo za tebe. Ovdje. Hej, hej, da vidimo malo to. Gdje ste nabavili ovu loptu? Ima se kupi, odeš na pijacu i samo kažeš grand loptu, oni ti daju ovu sa zvezdama i sa tim sljokicama, da? Evo tapka, što ti je basket, treba nam ono... Čekaj, mora se pripremiti. Ajde, ajde, dobro, hoćeš ti svirati nešto? Može. Znači... Bravo, Sale. Može se jedno... Može, vrati, slovo.
Ja ću izopavno, Saša Popović započeo karijeru sa 7 godina u fudbalskom klubu Vojvodine na poziciji desnog krila. Svaka čak. Svaka čak. Svaka čak. Znači, istina... To je osjećaj u stvari, ali to mora se vežba stalno i da si stalno u kontaktu sa loptom i tako dalje. Do koje godine si igrao fudbal? Do koje godine? Da, do koje godine? Života. Pa aktivno sam igrao do 18. godine, to sam bio u Vojvodini u Pionirima, pa sam onda bio u Omladincima. Kad je trebalo za prvi tim, otišao sam u muziku. Tako je. Dobro. A sad vrlo je zanimljivo, ti si iz porodice, deda ti je bio sveštenik, ili tako, u Novom Sadu. Ti si dugo i živeo u crkvenoj kući. Crkvenoj kući. Nikolajevskoj porti. Da, i Popovići su tamo došli tako sa Arsenijem Čarnovićem, ako se ja dobro radi domaći zadatak. Verovatno smo došli kad je bila velika seoba Srba i... Nemo sad verovatno? Neke, pa sigurno je tako. Sigurno je tako. Da. I neke korene prve znamo iz 18. veka, 1700. i neke godine smo u bunaru jednom našli nekog našeg prvog pretka i odatle smo pravili ono, znaš... Porodično stablo. Porodično stablo i znamo otprilike... Tako te naše korene. Da. Popovići su jedna od najvećih familija u Novom Sadu. To sam teo da pitam, da, to je jedna od najvećih familija u Novom Sadu. Kako su oni reagovali kad si ti rekao da ćeš se baviš muzikom, a nećeš da... Mada je tvoj tata već prekinuo tu tradiciju, tako on nije bio sveštenik. Nije bio. Ne, ni tata, ni njegov rođeni brat stric. Iako su moj deda i njegova tri rođena brata, oni su bili svi sveštenici u četiri najveće novosadske crkve. To je bila Uspetska, Almaška, Nikolajevska i Saborna crkva. Otac mi nije... Verovatno su i preci naši bili sveštenici. Otac je prekinuo tu tradiciju i... A ja da ne kažem. Da, dobro. Čekaj, je li istina da ste vi imali neki veliki orkestar, Popović? Jeste. Koliko ima članova? Tamburaški orkestar. Pa bilo nas je tu neki 14-oro, 15-oro. Svi bili Popović? Skoro svi. Toliko Jacksoni. Da, pa ne, pa pazi. Bile su i moje strine koje su se udale... Jel tako? Pa onda ujaci... A oni su uzimali prezimena od strina? Pa nisu uzimali prezimena, ali svi smo bili familija i tako bilo nas je otprilike 15-oro i to je bio jedan zaista lep tamburaški orkestar. Kad si ti počeo sviraš? I otkud harmonika? To je bio prvi instrument? Ja sam počeo sviram u 10. godini, otac me upisao u muzičku školu i bio sam jako nesrećan. Bio sam jako nesrećan iz prostog razloga što sam voleo samo fudbal. Objasni mi ovih... Odmah ti kažem, ako sam šta mrzeo u životu, mrzeo sam harmoniku. Sve... Dosta teška izjava da ti kažem. Sve do drugog razreda gimnazije. Znači, u 10. godini sam počeo da sviram, a drugi razred gimnazije, to sam već imao 17 godina. 16 godina, otprilike, da. Ali nekako kroz tu muziku, kroz tu harmoniku, kroz tu svirku, zavoljeli su me i profesori i moji drugari u... Dobro, drugari uvijek vole onoga kume da svira. On se muči tamo, svira, ali muvaju ženske i to tako ide. Tako je. Pa kako znaš? Pa svaki gitarista mi kuka o tome, znaš kao... Kad god smo išli na ekskurziju. Ovo gitarista stalno kukaju. Ja deljem žice, oni... Zato ja ne sviram njeni instrument. Kad god smo išli na ekskurziju, ja sam uvijek nosio harmoniku. I ja se sviram, devojko mala, ili tako? A oni muvaju ribe, igraju tamo, ono, a ja s harmonikom i dalje. I gledaš, pa nije fair, nije fair. Kaži mi, taj debi pre 40 godina, slavi 40 godina na sceni, to je ozbiljan jubilej. Kad se to desilo i gdje se desilo? Da li se sećaš toga? To se desilo pored Frankfurta, jedno malo mesto, Lih, svirao sam Novu godinu, prvi put za pare. Znači, to je još tada postojalo? 70, pa, postojalo je, naravno. Ja sam se ti to izmislio. 73. godine, za Novu godinu sam svirao u mesto se zvalo Lih pored Frankfurta i tu sam svirao 3 dana i zaradio 3000 maraka. To mi je bila prva gaža i zaista baš je bilo dobro plaćeno. Sećam se kad sam... Koji to red veličina, recimo, kad bismo danas uporedili? Danas? Da, ne znam, jer ja ne znam koliko je plata tada bila. Pa tada su, ne, plate su dobre bile, recimo, plate su bile 700-800 maraka, recimo 1000 maraka u Jugoslaviji. Dobro, znači ti si kao klinac od 17 godina za jedno večer uzeo 3 prosečne plate. Pa ja sam 3 plate uzeo koju je moj otac imao kao direktor kemikalije, današnji HINS. Čale pao nesak kad je vidio. I šta ti je rekao? Pa ništa, nastavi sine, ali moraš da završiš fakultet. Osnova, on je po svaku cenu želeo da ja završim taj pravni fakultet i da dam advokaturu i da postanem jednog dana advokat i to. Međutim, pa 2 godine sam dao, upisao sam 3. i tu sam napustio. Ja sam znao da imamo nešto zajedničko ti javiš. Jesi tako? Ja sam napustio na 3. godini. Na 3. godini? Da.
Na trećoj godini je rizično, znaš. A koji fakultet? Pa pravni. Pravni? Pravni, da. Jesi dao rimsko pravo? Kako, to je na prvoj godini bilo po mom programu. Kod nas je to bilo na drugoj. Kod mene na prvoj, da. Da, da, dao sam cijelih 10 ispita i dao uslov za treću godinu i onda sam shvatio to nije za mene. Jo, rimsko pravo, jedna šestica sam dobio. Sam bio srećan kao da sam dobio... Pa dobro, to je težak predmet. Ja sam tu recimo dobio sedmicu, znaš. Sedmicu? Da. Pa možda sam i ja dobio sedmicu. Moguće da si ti dobio sedmicu. A možda i Oskicu. Je ti pomogao Čale? Je, pa... Je ti podržao, mislim. Ja sam ga ubedio, ja sam ga nekako ubedio da ne želim više da studiram i da želim da sviram. Da želim da sviram, da. Ali on je bio posle rata radio pevač. Svirao je harmoniku, svirao je klavir, svirao je gitaru i tako dalje. I od njega sam i nasledio taj dar što se tiče muzike. I nekako je on posle par meseci shvatio da je to moja zaista velika želja. Pa zamisli kad sam napustio fudbal koji sam najviše voleo. Da, da, dobro. Znači već sam došao ono na vrata prvog tima. Ja sam bio generacija Bobeta Pavkovića, ne znam da se sećaš ti, Mokuša i tako dalje, to su fudbaleri. Recimo, u isto vreme u Zvezdi igrao Pižon. Njega se sećam. Ti si mlađi od mene 21 godinu. 21 godinu. Eto, tamo. Ne sećaš se tog perioda. Ne, pa tu malo ja prvi put kad sam svirao za pare, ti se još nisi rodio. Pa nisam, ne. Trebalo ti još dve godine da dođeš na sve. Da dođem na sve, da. Ja kad se rodio, sam već tebe zatekao kao jednu pojavu koja je tu ceo moj život. Da. Uglavnom, otac mi je pomogao, kupio instrumente i tako dalje i pomogao mi je da nađem orkestar. E, tebi to pomoglo posle, pošto si ti imao instrumente, ja kapiram u to vreme, ljudi su mi to pričali da je bila ozbiljna drama. Ko ima instrumente i ozvučenje, taj je Bog. On mi je kupio harmoniku, elektronsku harmoniku, kupio mi je soline, kupio mi je Hemonda, imao sam Leslija, razglas, mikrofone, stavke, sve ono što je potrebno nekome da bi oformio orkestar, mislim da oni to možda i najbolje znaju. Oni znaju, da, da, oni su se oformljavali mesecima, godinama. Da, da. Neki se još nisu oformili, znaš. I ovaj... Prvi orkestar se zvao Lira, je li tako? Lira. Lira Show. U principu je to skoro isti orkestar koji je bio posle u Slatkom Greku. U Slatkom Greku. Promenuli smo samo jednog člana. Ali je to bilo vrlo zanimljivo. Brena kad je bila ovde nam je pričala neke stvari, bila ta neka čuvena Spasa po kojoj ste vi bili poznati. Tako je. I sad ja nešto sve imam utisak da Brena meni nije sve rekla, znaš. Kako je došao te zamene između nje i Spase, da ona nasledi Spasa? Spasa je bila u ono vreme čudo. Pevačica koja je pevala u šorcu, mislim, bila je onako... Razumem, čudo. Čudo. Da ne upotrebujemo drugi izraz. Ne moramo da. Udala se i jednostavno muž nije želeo da ona više nastavi sa svojom karijerom. I mi smo sad tražili... A muž je bio bokser, ili tako? Bio je bokser, da. Pokojno... Što je davalo dosta snage njegovim argumentima u toj raspravi. On je bio kapiten bokserskog kluba Smederevo, koji je bio tada šampion države. I samo jedno večer došao i rekao je, Sale, vidi, za 2-3 dana ja vodim Spasu, vi nađete pevačicu kako znate i umete. Ti zvali smo sve... Što nisi rekao ranije, bre, Burazeru, mi bi izbacili. Mi smo sve koncertne agencije u to vreme, znači to je bio period početak 1980. godine. I tražili smo od koncertnih agencija da nam daju neku pevačicu koja nije to tako bilo sad baš lako naći pevačicu koja bi zamenula takvu jednu koja je bila kod nas i koja je pojavila Darmar. I nismo mogli nikog da nađemo. I onda smo mi pitali u Brčkom ove naše, jer svirali smo tada u hotelu Galeb u Brčkom i pitali ove drugare tamo, meštane, da li ima neka pevačica ovde u okolini i tako dalje. Kaže, ima jedna, kaže, ali ona peva samo rock muziku. Rock muziku, dobro. Kako se zove, kaže Brena. Kako peva? Pa kaže, sada ona peva rock muziku i peva samo subotom tu na nekim igrankama. Pa dobro, možete da je dovedete? Kaže, može, nema problema. I sutra, negde oko podne, mi sedimo tamo u hotelu za stolom. Kaže, evo, sad će da dođe. Kad je ušla žena? 1,80 m visoka, kožne pantalone, kožni prsluk, bela košulja i kosa ufrčkana kao Janis Joplin. Jaka, snažna. Ušla je ona i drugarica, jedna lepa drugarica. Ali ja sad nisam znao koja je Brena od njih dve. Rekao, valjda je ova druga. Ja pitam ove, koja je Brena? Pa kaže, ova velika. Ta velika, jao. I ništa, mi smo se tu upoznali. Ko će ovo da diže na ramena? Ne, samo smo se upoznali. Pa gde je
Znači, samo je bilo upoznavanje i ja sam rekao, dobro, hvala, ja sam Saša Popović, šef orkestra, ono, razgovarat ćemo, doviđenja. Kakva Brena. Sutra uveče, Spasa je pevala poslednje veče. Evo je Brena, dolazi. Došla nas čuje sada, ona vidi šta je. Da vidi, da, koji ste vidi. U pola pesme izvodili smo pesmu Prod Meri, od Tine Tarnde. I ona dolazi na pola pesme, otima mikrofon. Ja kažem, čekaj, šta radiš, bre, ženo, ona? A ti, Ćorović, utamo, kaže. I ona je pričala isključivo bosanskim naglaskom. Znači, to je ono bilo, Jesse, Vane, znaš, ne. Uzima taj mikrofon, peva, ne, mi smo nastavili da sviramo, završila, okrenula se prema nama i kaže, klinci, tako se to radi, aj zdravo. Klinci, ona imala 19 godina, mi svi imali već po 26-7. Spasa ode, mi dalje tražimo pevačicu na opaku, gdje ćemo sad ovu da... Velika, jaka. Sjećam se da je šef sale rekao u hotelu sljedećem u kom smo došli, kad je Brena prvi put nastupila, ali to Brena zna i ona se zaista ne ljuti, mislim, na to, jer to je pisalo i u novinama i tako dalje. Znam da mi je samo direktor jednog hotela rekao, pa što nisi doveo pevačicu? Pa kažem, kako nisam doveo? Pa nismo tražili trafo stanicu, tražili smo pevačicu. Da, to je pričalo. Ali Brena se toliko zainatila, ona se toliko zainatila, da je ona kad je došla kod nas u orkestar, ona je za 2 mjeseca skinula 10 kg. Promenula frizuru, promenula styling, sve, ona je za 2 mjeseca postala... Koliko je pesama naučila, pošto ona nije znala... Prvo je znala 4 pesme. 4 pesme, da. 4 pesme, da. I moram samo da kažem da ipak kad smo odlučili da ona dođe u orkestar, ona je rekla, Sale, ja sam upisala ekonomski fakultet u Beogradu i ti bi morao da dođeš kući kod mog oca. 2384. godina, nastavljamo po starom, idemo dalje, pričamo dalje šta se dešava, ajde malo da se odmorimo od onog dalje, ide dalje, ide dalje, ide. Evo da malo porazgovaramo sa našim eminentnim umetnicima, znači s nama je moj brat Mika, ćao Miko. Tako je, Nuno, mislim. Veliki estradni menadžer i dalje pored nas je čuveni mladi pevač koga smo lansirali ove godine. Pevač koji se zove... Boban. Boban, Boban, pevač Boban. Boban, Boban. Boban, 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 da, Boban, Boban, pevač Boban, Boban. Bobane, znači, vidi ovako, da odmah krenemo sa škakljivim pitanjima. Tvoj novi CD prodaje se sjajno. Kako da ne, Nuno, znači prodaje se fantastično moj novi CD. Ja sam upravo došao sa turneje po ovim evropskim i američkim gradovima. Ja, sjajno, sjajno, zar ne? Tako je, Nuno, ja sam pre svega. Kaži nam, molim te, gdje si se nastupao? Pa bio sam u Bader Meinhofu kod Bećira gazde. O, znači, nećemo reklamu, nećemo reklamu. Bećira je pozdrav druže, ali... Opa, izvini, nećemo reklamu, nećemo ništa oko toga. Kaži nam dalje, gdje si bio u Americi? Pa bio sam svuda, znači gdje god ima našeg čoveka, tu je Boban prisutan, jer ja pevam za narod. Poštovani prijatelji, znamo da nije baš popularno, ali vreme je i za naše reklame. Dobra dane, predmeti od kože. To su, da kažem, predmeti od kože, ja? Možete vidjeti, to je jednokožnik. Zatim tu je i lubrikant gospođa. Lubrikant gospođa, žuti sok od višnje, žuti sok od višnje, izuzetno lep sok od višnje koji prija pri svakom jelu. Možete ga konzumirati, evo, popi malo. Popi, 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 zlo te ne popila. Moram. Šta sam ja rekao? Bobane. I sjajno, sjajno popio je žuti sok od višnje. Da nastavimo dalje našu priču o tebi, o tvom radu. Ti si poznat po tome da se viđaš s jednom mladom pevačicom koja je isto članica naše brand produkcije. Pa to je bilo, to je sad iza nas. Svi su paparici pričali o tome. Hajde reci meni, mom prijatelju koji je veliki estradni menadžer, neki škatki detalj. Žvaku samo. Ja to vidim žvaku, sine. Pa to žvaka ustima. Ispljuni. Znači, ispljuni. Znači, ispljuni to. Miko, kako prognoziraš uspeh našeg mladog talenta? Dakle, kako misliš da će onda uspe da krene dalje u svom izdavanju CD-ovih ploča? Tako je, Nuno. Znači,
Znači, poštovani prijatelji, još jednom vam se obraćam, moramo da napravimo mali prekid, zato što je red za sponzorstvo! Red za sponzorstvo, aplauz! Red za sponzorstvo! Kao što svi dobro znate, naši seljenici putuju dosta dugo i dosta je to teško za njih. Zbog toga je jedna mala, minorna, češka nacionalna aviokompanija odlučila da našim iseljenicima iz čitave Evrope, pogotovo iz Nemačke iz okoline Mainza, dodeli popust! Aplauz, molim vas! Ajde, evo, to je logo te češke kompanije. Bobane, stavi to na glavu. To je logo te češke aviokompanije. Bobane, stavi to na glavu. To je logo te aviočeške kompanije. Ajde, Bobo, reci nam nešto na češkom, Bobo. No, Nino, jel moram baš sad? Hoćeš da te vratim u srednju Bosnu? Jažna žvijec Štepanje. Bravo, to bravo! Šta kažeš ti? Pa tako je, Nuno, ja. Dalje idemo, znači imamo... Ja mogu da skinem šešir? Ne, ne, ostavi to na glavu, dobro ti stoji. Zatim imamo dosta pouzdane radare. To su radari proizvodnje Gornje Jastrebovo. To je nekada bila jedna firma, kupio je jedan naš poznati mali privrednik i on sa tim radarima, dakle, uspeva da dosta toga možete iskontrolisati. Ako imate veći auto, džipić, znači nakačite na džipić i pri prolasku kroz crveno svetlo on blokne, blokne. Idemo dalje. Tu su čuveni kompoti. Dragica! Kompot Dragica! Aplauz! Za sada nemamo još šljivu, nisu našli u svemiru, ali trudimo se, nadam se da će biti još šljivu. Bila ovo specijalna epizoda, Bran planeta. Inače, momke iz državnog posla možete gledati svakog radnog dana u 18.50 na Radio Televiziji Vojvodine. To bi bila neka parodija na Grandi, ili? Pa ne znam ja kako su oni to zamislili, znaš, meni onako delalo ko neka emisija u svemiru. I jeste u svemiru. Jesu. Vidi, kad je Grand u pitanju, reći ću samo dve rečenice ako mi dozvoliš. Grand čuo? Ne, nego želim da kažem da sam ponosan na to što smo održali karijere jednom Tozovcu, Cunetu, Lepi, Snežani Đurišić, Ani Bekuti i tako dalje, i tako dalje. Jednostavno, mislim da nije bilo Granda da bi svi oni se, da bi se njihove karijere svele možda isključivo na radio stanice i tako dalje. I ponosan sam na to što smo pored tih svih brendova koji su danas u Grandu stvorili ove nove snage, mlade, kao što je Tanja Savić, Bane Mojićević, Darko Lazić, Slavica Dule Čukteraš. Silar, Slavica Čukteraš, Rada Manojlović i tako dalje, i tako dalje, do današnjih dana. Prema tome, nije lako održavati jednu produkciju sa nekoliko stotina pevača i... Ja moram da ti se zahvalim. Znaš da ovo što sada ide na konkurentskoj televiziji, sad upravo, ovog trenutka... Misliš na ovu tvoju emisiju koja ide na Pinku u ovom trenutku? To je 16. godina kako ide za red. Da, ja moram da ti se zahvalim. Zato što si ti popunio dobar deo našeg stand-upa na početku. E, sad vidi, tri godine. Pošto si rekao da je ovo neki poklon, je li tako, bio, imam i ja za tebe jedan poklon, može? Može. Može, a? Može. Vidi, stalno se priča o tvojoj visini, o tvojoj debljini, o tvom struku i tako dalje. Ja sam pozvao ovako... Ovo mi izgleda kao Grandov stručni medicinski tim. Bravo! Izvolite, uđite. Dođi vamo! Ajde, ajde. E sad moram da kažem, prvi put da ti izmerimo visinu i da ti izmerimo oblik struka. A, struk, pristajemo se, pristajemo se. Pazi, ovo ti sad Grand Show, sad smo prešli zimu. Nema veze, vidi kad si dove ove, možda dajmo što hoćeš. Čekaj prvo, ovu vagu ću ti pokloniti, znači ovu vagu ću ti pokloniti, evo ovako ćeš stati ovde i da ti izmerimo, samo neka dođe, stani, izvoli, neka dođe kamerman ovamo, hoću tačno da se vidi koliko imaš kila, a znam da imaš sigurno 100... Malo ti laže ova vaga, nemam ja ovoliko. 93 kile. Ne, 90... Svarno 93 kile. Što ste misli? Majke mi... Ne, to... Ali... Malo kako šetam, ali varira. Ali veruj mi da sam mislio da imaš preko 100 kila. Pa nemam, ja lažu sve o meni što. Ajde, ovdje. Stani, ovdje. Čekaj samo da vidim da li je...
to... Ovo te klažu, da ti greš. Čekaj, ali moram se skloniš. Da, da, moramo ovdje na sredinu, više ovdje ti je svetlo. Pa stvarno je ko grand, brate, sve me nešto... Može da ti skinu sakove, može? Ma nemoj da mi skidaju sakove. A nećeš, a? Može ako će ona isto da se skinu. Nema skidanja, stani. Aha, dobro. Zoli. Udemo se ljudite kod mene u kraju, ako se jedan skida mora i drugi. Čekaj, samo nemoj da ga još meriš. Šta misliš koliko si visok? Kad si se merio? I da si se merio? Merio se poslije put u osnovnoj školi, tad sam bio 1,82 m. U dispanzeru. Da, ali posle sam nešto u gimnaziji, malo mi je bilo onako, znaš. Tako da očekujem Jakić 174, recimo. Jakić 174, evo da. Duda, moraš ovdje da staviš glavu. Dudo! A mora da dođe... Ne, ne, da, da, s ove strane. 176, skoro. Da, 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 ali imaš cipale santimetre. Dobro, sad je. 175. Ne znaš šta je, da ti gažem. Stani pored me, ja sam 175. Pa dobro, ti imaš visoku frizuru ovdje. Pa i ti imaš, tebi nekad nije bilo. Sam bi slepila Duda ovo malo ovako i da čako bi digao ovako, da što bi bilo. Ali možemo strug da ti izgledamo, a? Možeš. Ajde. Ne, ali okreni se ovome prema kameru. Pa ti baš znaš šta je kamera. Evo ja, zimni sako. Ovo ti baš. Pa ne možeš. Pa kako misliš, ne možeš preko sakova, moraš dođeš pod sakova. Udahni. Sale, da, da znaš da nije loše u Grandu, brate. Udahni. Jeeej, moje. Šest. Sto šest. Sto šest. A u srce lupa. A srce, pa kako da ne lupa čoveče? Jemo lupa srce. Otkuca i... Otkuca je onako jaki, jel tako? Ja sam sav tak, ja kad udaram, to je sve. Pum! Pum! Vidi, dosta si bio s ovim devojkom, vidi na mjestu. Još je završio, ne? A vagu? Vaga for me. Daćeš mi to. Šta mi se sviđa, pokazuje manje od stotke, e. Ovo je specijna vaga, znaš kako? 94 kilo. 94, pa da svi misle da je nešto preko 100, znaš. Svaka ti čak. Evo, vaga i ne znam zašto. Hvala ti puno. E sad, Grand se nije baš tako slučajno desio. To je posljedica jednog žestokog rada koji ste vi imali prvo kao Lepa Brena Slatki Greha. Čini mi se nekako da cijela ta ideja vuče koren od onog dana kad ste sreli pokojnog Rako Đokića. Da. Mislim da ćemo imati fotografiju. Kad smo snimili Čačak, tad se već osjetila potreba za jednim zaista profi menadžerom. U početku... Evo, to je Raka Đokić. Raka Đokić... Šta je tebi bilo na ovoj sliči? Šta miš, koliko sam imao kilograma tu? Tu, pa ja ne znam i sad koliko imaš kilograma. Sada imam tačno 71 kilograma. 71, pa ovdje si imao 64. Ne. Manje. Ajde. 60. Ne, 52 kilograma. 52. Kako 52? Ja stoliko imam u šestom osnovu. Ja nisam služio vojsku. Ja nisam... Zuki laže, a? Zuki laže. Nije Željko Bebek isto mi je na toga. Da, da. Nisam 49 kila. Da, ako imam ispod 50, nije mogu da služio. 52 je bila granica. 52 je bila granica, da, da. Raku Đokića smo upoznali 1982. godine u hotelu Jugoslaviji. On je tada bio menadžer Miroslavu Iliću i bio je menadžer pokojno Minimax. I to je period... Kad nas je on preuzeo, tada je sve krenulo onako kako treba. Jer nisu bile dovoljne samo pesme, nije bilo, nego je morao stvarno neko da vodi računa o nama. I sećam se, kad je prvi put došao i kad nas je čuo, odmah je rekao, momci, dok li imate ovdje ugovor? Ja sam rekao, imam ugovor do 1. marta 83. godine. To je bio, recimo, oktobar 82. Imali smo šestomesečni ugovor sa Hotelom Jugoslavijom, a snimili smo Čačak. Mile voli disko, Dama iz Londona, Duge noge i... Jugoslavija goreva. Da, da. To je bilo u filmu Tesna koža, tako? Jeste, ali ovi su hoteli Jugoslavije, su se držali ugovora, nisu hteli da nas puste. Pa, mudro s njihove strane. Mudro s njihove strane, ja ih razumijem. I krenuli smo na turneju i dan danas znam, to je bio 22. februar 1983. godine u Morači, u Podgorici, tadašnjem Titogradu. To je bio naš prvi veliki solistički koncert i odmah dva koncerta, 14.000 gledalaca. Bravo. Kad ste imali najviše onako koncerata za redom? Vi ste prvi imali te sumanute varijante 7, 8, 10 komada za redom? Prvu sumanutu varijantu imali smo 83. godine, napunili smo 19 Sava centara za redom. Wow. Napunili bi i 30, ali smo već taj 20. dan imali prodatu Rijeku na Kantridi i radili smo Rijeku, Pulu, Labin, Zadar, Šibenik, Split i Dubrovnik.
tako da smo morali da izađemo iz sala centra i idemo tamo. Druga serija koja je bila velika, recimo, bila je 84. godine, napunili smo 10 puta Skenderiju. Znači, 10 puta Skenderiju i tu smo prodali negde oko 70.000 karata. Da, to je nevjerojatno. Da. Treći put, recimo, treća serija je bio Dom sindikata 87. godine, 31 dan za redom. 31 dan za redom smo imali. No, mogli smo i 60 dana... Spomenu Dom sindikata, oni slave 56 godina. Njih pozdravimo. Ne znam, pozdravimo Dom sindikata, Gišu, naravno, 56 Agatonovića. Godina. Agatonovića, čuvenog. Da, da, 56 godina Dom sindikata, bit će neki koncert na poklon, ja mislim, 20. sećanja na Dragana Stonića, ako se ne varam, tako nešto. E sad, znaš one legendarne koncerte, recimo kad smo 85. godine bili, odnosno 86. godine u Rumuniji, 60.000 na stadionu Temišvar, 100 i nešto hiljada, ne znamo tačno, 90.000 karata smo prodali u Bugarskoj i na stadionu Leskom, ali tada je zakon važio u Bugarskoj da do 12 godina deca ne plaćaju karata. Ne plaćaju, pa su oni doveli decu, tako da niko ne zna koliko bilo ljudi. Pa tu je bilo oko 130-140.000. Da. A kaži mi, kako izgleda taj dogovor s Rakom i to? A to je posebna priča, to je nešto... Jel bi on pošten prema vama, to me zanima? Danas menadžeri nisu mnogo nešto... Ne, ja ne znam poštenije čovjek od njega. Bio je najveći menadžer, najbolji menadžer i čovjek koji će... Teško da će se danas roditi čovjek koji može da zameni Rakov Đokića kao menadžera jednog pevača, grupe i tako dalje. Naime, šta se desilo? Ovo sam negde već pričao, da znaš, ali ponovit ću ovu priču, jer vjerojatno tvoja publika to nije imala prilike da čuje. Mi smo svirali u hotelu Jugoslaviji na sedmoro, znači na šestoro i Brena, i imali smo platu 7.000 maraka. Svako po 1.000 maraka. To je bila najveća hotelska plata u to vreme u staroj Jugoslaviji. Da. Za mesečni angažman. Znači, za mesec dana svako od nas je imao 1.000 evra. Snimili smo Čačak, Milo voli diskove, ono, i krećemo na turneju, kažem, Podgorica, pa smo onda radili, ne znam, Niš, Kragujevac, Kruševac i tako dalje. I Raka Đokić je došao, pošto smo, štab nam je bio tu u hotelu Jugoslavije i tako dalje, i tu smo u jednoj prostoriji sedeli, i on je došao i pitao je, deco, koliko koštate vi, da se mi dogovorimo sada, koliko vi koštate po danu? Ja kažem, Raku, možemo mi da ostanemo sami, pa da se malo sa prvi izdogovaramo, i to kaže, nema problema. I sad jedan kaže, ajde mu kažemo po danu 1.000 maraka. Marka su tada bila. Ovdje imamo 7.000 mesečno, malo je, 3.000, 2.000, 5.000, neko je rekao 5, većemo 5.000. Ništa, Raka ulazi unutra, ostali smo samo Brena i ja, i Raka. I ste se dogovorili, ja kažem, jesmo. Vidi, Rako, mi imamo naš razlaz, našu rasetu i sve, mi smo digli kredit u Nemačkoj. Dao nam je Kurt Rosberg u Minhenu kredit da kupimo rasvetu, razvoj i tako dalje, što smo otplaćivali, to je bilo u vrednosti tada od 300.000 maraka. I ja kažem, Rako, vidi, po danu, dalje jedan koncert, dva koncerta, mi po danu koštamo sa svom našom opremom i tako dalje, 15.000 maraka. Brena spustila glavu i izašla napad. Ja kažem, Breno, gde ćeš, nešto me boli glava. On kaže, 15.000 maraka. Ja kažem, 15.000 maraka. Jesi ti siguran da je to? Ja kažem, siguran sam, 100%. Nema problema. Radili smo celu turneju, jer je Raka tada radio za estradu Kikinda. U stvari, preko estrade Kikinda. Došao je direktor i on kaže, Srđane, Srđa, uđi unutra, ovaj došao sa pisaćom mašinom, onom starom Olimpijom, piši. Po danu lepa, Brena slatki, 15.000 maraka, dobro. Ništa, Raka kaže, u redu, krećemo tada i tada, izađe on, uđu svi članovi Slatkog greha, šta je bilo, ja kažem, pristoje. Znaš ti, koje je to bilo slavlje? Mi smo se grlili, ljubili, uveče, svirali smo neviđeno, pazi, 15.000 maraka za jedan dan, a ovdje smo imali 7.000 maraka za mjesec dana. Mjesec, da. Jest. Krenula je turneja i tako dalje, 14.000 gledalaca u Podgorici, odnosno tada smo bili u Nišu, dve hale smo radili u Zastopce, 15.000 karata, Kragujevac, 15.000 karata, Kruševac, ne znam koliko je bilo i tako dalje, Spens, Novi Sad, 7 dana smo odradili. I Raka dolazi kod nas u sobu i kaže, deco, zaradili ste, zaradili ste pare, sve je išlo preko računa. To moram ti kažem, sve, ništa nije bilo na crno. Inspekcija odmah, čim se završi koncept, prebrojavanje karata, koliko je prodato, koliko je para, ovo ono i tako dalje. I znam da su porezi bili svi doprinosi, Crveni krst, ZAMP, opštinski porez, hala, evo 40%, 60% ostalo nam. I on kaže, deco, da vam čestitam.
15.000 maraka imate po večeri, 7 dana smo odradili, vaše je 105.000, mi skačemo, grlimo raku, neviđena stvar i tako dalje. A on kaže, ali molim vas, moram nešto da vam kažem, da vas pitam, šta? Šta ćemo da radimo sa ovih 500.000 maraka što je ostalo? Kako 500.000 maraka? Pa za ovih 7 dana zaradili smo 605.000 maraka. 105.000 treba vama da platimo, ostalo ovi 500.000. Šta radimo s tim? 500.000. I nije uzeo sebi. Ne. Srđo, uđe unutra. Evo ga, opet dolazi ovaj. Srđo, nosio sam u... Olimpija, mašina. Kucaj. Od turneje Lepe Brene i Slatkog Greha. 1% ide za manipulativne troškove estrade. Kikinda 99% pripada Lepoj Breni i Slatkom Grehu, koji će odrediti meni moj honorar. Pas. Da, da, to da, ne bi uradio niko na svetu. Da. I onda smo se dogovorili... Meni to zvuči neverovatno kao priča, ne? Neverovatno, neverovatno, ali istinito. Znači 600.000 maraka, pazi, za 7 dana. I onda smo se dogovorili da podelimo na 10 delova. Nas je šestor u Slatkom Grehu po jedan deo, Brena je vukla 2 dela, 8 i on i njegov brat 2 dela, to je 10 delova bilo. Prema tome, od tih 600.000 je svakom članu Slatkog Greha pripadalo 60.000. Ali pazi, to je bilo za 7 dana. Da, to je bilo toliko para da mi nismo znali šta ćemo s parama. Stvarno nismo znali. Ali je zakon u 83. godine bio ovakav. Imaš kuću, vrati stan. Imaš stan, ne smiješ da kupiš kuću. Lokale nisi mogao da kupiš, su bili u državnom vlasništvu. To nije moglo. Mi nismo znali šta radimo s tim parama. Morali ste prosto trošiti. Gde si bio tada, Ivan? Kakav sam ja u trošenju love? Šampion sam. Ali veruj mi, sve se potroši. Znam. Kasnije, već 87. 8. 9. godine, tako dalje, svi članovi Slatkog Greha pokupovali su, ne znam, stanove, kuće, lokale, tad je već to već bila liberalnija varijanta. I to, dobro, važno da niko nije ostao gladan. I mi, ne, ali neverovatna stvar. Mi smo mislili da će to trajati večno. I da to ne može nikad se zaustaviti. Došao je rad 91. 92. godine, kad je bilo. Prvi koji su se raspali, pukli, bili smo mi. Zašto? Zato što je Brena bila ljubimica i u Hrvatskoj, i u Srbiji. U svim republikama. Da. Tako, kad je počeo rat, ovi su rekli, ona je muslimanka, ovi kažu, udala se za Srbi. I to je puklo. U svemu, i tu smo gdje smo. Dobro, ali u svemu tome, ti, prvo zanima me koliko si Rakinog iskustva primenio u Grandu. Čini mi se da je to neki temelj svega ovoga što uspeli da izgradite. Raka je uvek govorio, njegov moto je bio, volim da radim ovaj posao i volim da radim, i drago mi da radim s ljudima koje volim. To isto i kod mene. Ja zaista volim ovaj posao da radim. I cenim i poštujem sve pevače koji su, ne samo u Grandu, nego i van Granda. Ti nikada nećeš čuti napad je na Grand godinama. Pa Grand je ovakav, Grand je onakav, šta Saša pobedio? Ali ti nekad nećeš čuti iz mojih usta sam ja rekao nešto za rock muziku, pop muziku, rap, ovo, ono, ili za neku drugu branžu. Ne, ja zaista to cenim i volim tu muziku. Ja obožavam i Riblju čorbu, i Zdravka Čolića, volim i Bajagu, volim i, znači, i Olivera Mandića i tako dalje. I stvarno ih poštujem i cenim i to su velike veličine i mislim da taj neki kult treba da se održava sve generacije. Ja se slažem s tobom, ono što sam ja primetio da tebi nije uvek lako. Kako ti reaguješ u ovakvim situacijama? Vidi, ovaj, što ste nije uspeo, znaš zašto? Zašto? Zato što sad svi gledaju Grand Show. Nema veze. Ovo je narod pita, čekaj, narod pita. Ne, ali ja kažem... A misliš, sad, samo neka gledaju, bre, sad ti, ja sam čovjek velikog srca. Zanima me kako ti podnosiš kad se ovako nešto desi. Vidite, ti kažem, u mojim emisijama gostuju i narodnjaci i zabavnjaci, pevaju šta hoće. Ovo je emisija koja ide direktno. Znači, narod pita, ide direktno, ne ide kao tvoja emisija, ovo mi sad snimamo, dragi gledalci, da znate, pa sad, tako je, ako sam i rekao nešto što ne valja, on će to da iseče, pa vi što gledate... Ili možda treba... neću, vidjet ćemo. A možda neću, da. U svakom... Stvar je izbora pevača. Svako peva ono što misli da dobro peva, da zna da peva. Da, da li tebe negdje to, da li ti nekad pomisli, ja zašto meni nekad misli kad se nešto desi, onako, o, ja kajem sebi, jaj, majko, milo, šta je se, ovo je mora seču. Pa ne, ja sam bio zadovoljan zato što sam vidio da Maja Nikolić uživa. Pa ne, ona je uživala, to nije sporno. To se vidi da je njoj lepo, znaš. Ali bilo je svega, bilo to pljuvanje žvakije sa Tanjom Savić, tako dalje. Da li nekad pomisliš ulogu voditelja i šefa parade? Meni se čini da se to događa, da. Nemoš ti samo tu ko voditelj da radiš kad je sve u stvari u tvojim rukama? Pa ne, ne. Ne mešam te dve funkcije, moram ti kažem. Jedino tada, eto, Tanjom Savić, to je
zato što je ona bila nezadovoljna što je na tom Grand festivalu bila, ja mislim, treća. Ona je mislila da će pobediti sigurno i onda je ovako rekla. Ja sam je pitao, Tanja, šta ti gledam, nja, sam, nja, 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 i mene je to iznerviralo. I sad to nezadovoljstvo njeno, ona umjesto da bude srećna, što ima divnu pesmu, što je imala hit, što je imala dobar nastup i što je ipak bila druga ili treća na tom festivalu, zaista ne mogu se sjećati što nije imali uspjeh. Da, ona je bila toliko neraspoložena i toliko je bila nezadovoljna i nekako ljuta da me ta žvaka iznervirala. Eto, to je... Dobro. Inače, ja kao voditelj se stvarno postavljam dosta neutralno, moram da kažem, i puštam uglavnom pevače da pričaju stvarno ono što mislim. Ja možda nam objasniš ono dve stvari. Molim vas i dalje ide. Sad to, molim vas, ne znam šta je. A da li imaš tamo uvek kad ti se nešto događa u studiju, molim vas, molim vas. To uvek imaš. Pa čekaj, znaš zašto. I dalje ide, imaš, pa recimo... Pa samo moment. Pa to moram ti... Molim te. Molim te. Vidi, narod pita, ide direktno. Dešavaju se razne stvari. Ovaj kaže crko tejp, ovaj kaže izbrisala se traka, ovaj neće CD da čita tamo na, ne znam, a treba da najavim i tako dalje. I onda ja kažem, molim vas, čekajte. A ide dalje, to je... Nije, na šta meni kod dalje ide? Sve mi je okej. Okay. Dobro, a što ti nije okej? Okay? Do petog puta. Znači, od petog do dvanestog je nepotrebno. Jel imaš neki snimak? Pa ne, gdje sam više od pet puta rekao? Pa ja te gledam, čovječe, govoriš više od pet puta. Gledaš me? Pa gledam te. Pa ti si genije, bre, pa kako? Ja sam ti rekao, bre, šta je zlo? Pa nema to. Znaš, to je, znači, do pet puta ga drži, veri mi na reč. Tu se stvara tenzija. Ja znam. A ti pretekaš tenzijom, ja poludim, uzem stolicu ovako, ja, dobro, ko ide dalje? Bre. Ali ja čujem njih. Ja čujem njih. Znači, kandidati koji treba, koji su iza mene i treba nekog da prozovem koji ide dalje, oni su neozvučeni u tom trenutku i ja sad vičem. Dalje ide, dalje, ili ide dalje, dalje ide, dalje ide, dalje ide, dalje ide i čujem njih kako... Jel sad si rekao šest puta? Jesam. I čujem njih kako neko od njih kaže. Direktore, kažite, srušit ću se. I ti onda kažeš. Ne, opet kažem, dalje ide, dalje ide, dalje ide. Nekad i deset puta, da. Teraj po svome, nema veze. Još dve stvari koje sam sebi obećao, ako si ikada budemo sreli, da moram da te pitam, one su u tako jeli video formatu. Dobro. Odnosi se na tvoju solo karijeru pevačku. Jedno to vreme. To sam znao da ćeš pustiti. Pa dobro, to je. Ja mislim, mora se pustiti. Jeste, jeste. Ali, jednu rečenicu kažem pre toga. Kaži sedam rečenica. Znači, počeo je rat, Slatki greh i Lepa Brena, raspali smo se, ništa nismo radili, bukvalno pare smo potrošili. Ja sam štedeo kod Afine. Svaki mjesec sam imao kamatu, šta misliš koliko? Pa to je nešto bilo luda kamata, 10, 13, 15, 15, 17, 15. Da. Svaki mjesec je kamata. I išla je kamata na kamatu za mlađe koji ne znaju. 25 i 30 hiljada maraka. I ja sam te pare rekao, ajde ja to uložim s tom kamatom. Ja sam sam sebi komponuo, onda počnem da pevam. Ma tu je Brena crkala od smeha. Ti da pevaš, pa ti nisi nikad pevao. Ma nema veze, pevaću. I tako sam ja četiri albuma sam snimio. I Brena i ja smo išli po Evropi, radio sam, bio sam i gost. I Boga mi mogu da ti kažem da sam za publiku i za masu, evo Ćira me pratio, Ćira iz Ritam srca, Ćira pevač je ovdje, slušao ovo što pričam. I pravio sam neverovatan štimung. Znači, za to sam bio zaista rođen i to sam zaista dobro radio. Da, dobro. Što se tiče pevanja, aj možda ne pustiš ovo? Pa mora pustiti nešto. Pa pusti, ajde. Ajde, ovo je prvi prijatelj što mi da finu. Ma nemam ja komplekse uopšte, verujem. Ja sam ponosan i na taj deo svog života i svoje karijere. Pa dobro, zato što nije lako da ti kažem to. Pogotovo sad kad si ovako ispričao. Ajde da ti snimim jednu pesmu. Meni? Da. Pa, šta si sve snimio, mogu i ja da ti kažem. Međutim, ovaj drugi... Drugi je tvoj baš hit bio u to vreme. Mislim da je ova pesma ostala zapamćena, a nama je, mi smo već koristili... Ne, imao sam dva velika hita, moram ti kažem. Ginjam Dade, to smo bili Beki Bekić, Knezi ti, da? I bila je pesma Medeni kolači koju smo pevali pokojni Šaban Bajramović, rođena si mi budeš pokojni, devika. Pokojni Rođa Rajčević, živi Keba i ja. I ti. Reći ću ti, to je bila 1992. godina u vreme kad Željko Mitović snimao ni radio stanicu, ni televiziju i tako dalje, bio je muzičar. Svirao je i mislim da ovo bio orkestar Zlaja band.
Da, Zlaja, on je, da, dobro, ne znaju, deca, Zlaja on u Kosovo, onako. Vi, milion puta sam pričao sa Željkom i moram ti kažem da je on ponosan na ovu svoju muzičku karijeru. Ipak on odlučuje o tome da me pusti da pevam van Brčkog, ja samo pevam ovde subotom i tako dalje. Ja kažem, nema problema, ja obukao delo, kravatu, ovako sam stavio onu čvor, veliki. Čvor onaj veliki, da to bude onako impozantno. Sećam se ko danas brano, delo, bela košulja. Dobar dan, dobar dan, ona kaže, ovo je moj otac, ovo je moja majka. Ja sam Abid, ja sam Nifeta. Dobro, šta je bilo mladiću? Pa rekao, znate šta, mi smo ovaj orkestar što sviramo ovde u Galebu. Da, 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 vi ste ovaj cirkusanski orkestar. Pa nismo cirkusanski, nego izvodimo show programe. Imali smo neviđen show program, ali to se tako pričalo. Stari ljudi su tako pričali. I kaže, dobro, šta je bilo? Pa znate šta, mi bi da vaša čerka s nama peva i da je vi pustite ovde. Da moja čerka bude kafanska pevačica. Pa ne da bude kafanska, ne sviramo više baš hotelska. U kafani, više hotelska. I tako ja sad pokušavam da to dignem na jedan viši nivo. I on kaže ovako, marš napolje dok ti nisam polomio noge. Ja kažem, bre, ma napolje... Ti si baš bio maler u tih godina. Pa istura me čovjek, ono, bre, na, šta ćeš, devojka, mislim, kaže, ne vredi, čale me, ne puštam. Ništa, mi smo otišli, završio se taj mesec u Brčkom i od sledećeg meseca sviramo u Bačkoj Palanci. Ali spasine plakate zalepljene po celoj Bačkoj Palanci. Ovaj direktor ni ne zna da smo mi pevačice, u stvari da ni nemamo pevačice. 1. april, oni su prvo mislili da to april, i svi april, ili, 1. april bio kad smo počeli sviramo tamo. Nemamo pevačicu, direktor ukapirao, svi su ukapirali da smo došli bez pevačice, moramo da je nađemo i tako dalje. Kad 6. aprila, Cako Brenin, prijatelj sa Ami 6, jedva se dovuko nekako do Bačke Palanke, Brena s koferom nekim velikim, ovakvim, zavezan u sa kanapom. Pun kofer nečega tamo, nje, garderobe što imala, ona pobegla od kuće. Oj. Jel ti pričala to? Pa nije baš. Nije baš. Pobegla je od kuće i došla je. To je vuklo jednostavno želja za tim da bude pevačica, da nastupa i tako dalje. Samo moram da kažem da smo u to vreme bili najbolji bend u Jugoslaviji. Ne znam da li je bio bolji. Ja sam čuo da ste pravili ozbiljne spektakle, da ste imali rasvetu drugačiju i neke baklje i vatre i da ste svirali sve moguće žanrove muzičke. Imali smo meksikanski show sa meksikanskim uniformama, ruski show sa američki show sa kaubojskim, imali smo Dracula show, imali smo Muppet show sa original maskama, deveta Beethovena simfonija sa svom onom opremom srednjevekovnom i tako dalje, folk show, pop show, ovakav show. Je li istina da se Sedmorica mladih došli jednom da uzgledaju? Došli su u hotel Jugoslavije već kad smo počeli da sviramo. Tad smo već razvaljivali, svako večer u hotelu Jugoslavije je bilo 1000 ljudi, 1500 ljudi, to su sve, svi pet sala su bile otvorene. I jedno večer kad smo došli, jedan stoji ispred nas ovako sa 20 mesta rezervisan i mi pitamo za koga je ovo rezervisano, kaže šef sale, Sedmorica mladi. A oni su nam bili idoli. Da, dobro, da. I zaista, Jova, Jovi, svi kad su nas čuli, oduševili su se i tu smo se izljubili i tako dalje, pa zamene instrumenta. Istina da kad... Kad fali čovek, pa da Brena je išla pa je vozila onaj top reflektor po sali. Imali smo Dracula show. Pogasi se sve u sali, mrkli mrak, odjedno mrkli mrak. Imali smo top reflektor i na njemu je radila Brena. I sad, tačno je trebala, kad treba plavo svetlo, takvi su top reflektori u to vreme bili, sa onim bojama, da, i ona ga namesti tačno na plavo, upali, pa neko je morao da radi. Ne. Sve to. I onda se vrati i peva. Da. I sada, ne znam, ovaj se, imali smo one Dracula maske i tako dalje, članovi se prikradaju stolovima, odjednom ona upali svetlo, ovaj, a, i to je tako bilo. Mislim, to je bio jedan od dela programa i tako dalje. Znači, ona je i pevala i radila na tom top reflektoru i tako dalje. Dobro, ti si vodio celu tu priču, ti si praktično bio menadžer dok niste sa Rakom. Šef orkestra, da. U stvari, ali sam imao strašne momke u orkestru. Moram kažem, Slatki Grek, mi smo bili stvarno jedna družina i jedan orkestar. Bili smo više nego braća rođena. Ko je dao ime Slatki Grek? Zahar. Zahar, da. A što mu je bilo? Hoću ti kažem za Zahara. Mislim, ajde. Vrlo interesantna priča i mislim da ga svi gledalci naravno znaju ko je bilo ti Popović Zahar. Da. Kad smo došli u Beograd da sviramo, imali smo dve opcije, ili da se raspadnemo, jer smo toliko bili nadmoćni i dobri, ili da nešto snimimo i da izađemo iz te anonimnosti. Došli smo u hotel Taš za duplo manje para nego što smo svirali po ostalim hotelima i direktor Tašmajdana, generalni direktor je tada bio Vladimir Cvetković, generalni sekretar Zvezde, košarkaš i tako dalje.
Cvelja nas je čuo i oduševio se i rekao je, ja ću vam naći kompozitore, tekstopisce, menadžere s vama. I stvarno, čovjek se toliko potrudio, nema kompozitora i nema tekstopisca koji za ta dva meseca, to je bio septembar i oktobar 81. godine, koji nije došao da nas sluša. Međutim, ni sa jednim se nismo dogovorili. Zašto? I zbog čega? Ni mi dan danas to ne možemo da odgovorimo. Poslednji dan odlazimo, sviramo u Tašu i sutradan se selimo u Kikindu, otvorio se hotel Narvik u Kikindi i tamo nastavljamo dalje. Digli smo od ruke i od pesama i od snimanja i od ploča i tako dalje. I dođe Zahar, doveo ga Cvele. Mi kad smo videli Zahara, odmah, uniforme, sve, show, ovo. 4 sata smo mi peglali to veče, promenuli smo jedno 10 garderoba, digli smo celu salu. Znam da je to veče bio i Toma Zdravković. Znači, napio se od sreće kako smo to svirali. Brena je pevala na 7 jezika. I stvarno smo, ja ne znam, prevazišli smo sami sebe. Kad smo završili sve, Cele kaže, ajde Zahar te čeka tamo na razgovor. Ja sam Saša Popović, kaže on, ja sam Zahar. Evo, da ti kažem, momče, ovako. Vi niste loši. A ova Bosanka, onako. Odmah me ubio pojam. Da, pa normalno. I on je znao, ako nas mnogo pohvali, da ćemo mnogo da poletimo. I odmah nas je spustio na zemlju i rekao je, dođite sutra kod mene kući, imam nešto za vas. Ajde. Mi dođemo kući kod njega i sad, posle celog tog internacionalnog repertoara, od Abe, od španski, meksikanski, portugalski, šta sve nismo, ruskih, engleskih, sve smo, najveće hitove smo svirali. I on kaže, deco, sve to što ste vi svirali, to je sran, da ne kažem. Dobro, da. Ovo je budućnost i ovo je pravi hit za vas. Koja bez? I on pusti onu kasetu, na kojoj se samo čuje harmonikaš, Goca Lazarević, njegova supruga, i jedan koji je udaro valjda u šerpe. Čačak, čačak, šumadinski ro... I to nam pusti. Mi smo umrli od smeha. Mi smo mislili da ona zeza. Čuj, čačak, čačak, šumadinski ro... Pa imaš ti još nešto, Zahar? Nemam, to je pesma za vas. Pa ja kažem, Zahar, nije ovo što smo mi želeli. Evo vama, deco, ova kaseta, vidite tamo u Kikindu, pa slušajte to malo. Mi odemo u Kikindu, 10 dana mi tu kasetu ošte nismo slušali, jer smo smatrali da je to neozbiljno za nas. I tamo neki 10. dan, Brena kaže, gdje je ona kaseta što nam je dao Zahar? Evo, ajde skinemo mi tu pesmu. I mi to skinemo, ram, dam, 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 ram, dam, dam. I ajde uveče da odsviramo. I sad, subota uveče, u hotelu Narvik, 700 ljudi, ali mi da se pohvalimo sada, da i mi nešto ćemo snimiti. Evo pesma prva koju ćemo snimiti, to nam je ono, mislimo u sebi. I odsviramo i otpeva Brena taj čačak. 7 puta za večer smo odsvirali čačak. Sutradan 10 puta za večer. Da, da, da. Evo, bio mega hit. To se sve... Odmah smo zvali Zahara, Zahara je dođi ovamo i odmah smo dogovorili i on je već imao spremne pesme. On je znao da smo mi potencijal i da je Brena zaista... Očigledno zna u kom pravcu treba da vas pogura. A zašto Slatki greh? Ili postoji neko konkretno objašnjenje? Ne, tako mu je palo. Tako mu palo. Lepa Brena i Slatki greh. Slatki greh. Kaže, ovo liraš o tom, ne valja. A Breni bi dodao, ne, Minimax je već dodao. Minimax je dodao Lepa Brena. Lepa, a mi smo, eto, nama je dao to. Ona se krstio, Slatki greh. Ajde da vidimo, imamo neke nastupe vaše, pa da... Negde u Nemačkoj, da? Mislim da je 84. godina. Ono sam ja tamo, već. Da, da, da. Ne znaš ko dečki će neki od 19 godina. Prvo sam ti. Sam još četvrta u Nemačkoj, da. A sad, to je sa godinama, vidio si, Brena je bila jedna jedra, zdrava žena. Tito je umro 1980. godine, 4. maja, i jednostavno, 82. godine, kad se ona pojavila, nekako falilo je neka ličnost u staroj Jugoslaviji,
kult neke ličnosti i tako dalje. I nekako je Brena prva bila ta koja je... Tako da smo mi sa Tita prešli na Brenu u obožavanju. Ne znam ti. Ja sam i obožavao kad sam bio mali. Pa nije... Ti bio nekad na našem koncertu? Jesam. Ali sad, o kasnijih godina. Kad recimo? Pa bio sam ono nešto kada je bila ona arena neka. A to sad, ovo novo? Da, ovo novo, da, da. Ali sam ja imao prilike i slušam Brenu kako peva ovako. Dao si 1200 dinara. Pa nije bože da sam platio kartu. Pa nije. Nemo se ljutiš. Teo se nešto me pitaš u vezi. Ne, morate pitati pa ćeš to da. Ovi nastupi su bivali sve življi i življi. Pa imamo još jedan. Čira. Vidi, mi smo to radili 80. godine, kad sam ja nju dizao na ramena. A što to mene zanima? Ne, pa to je bilo ovako atraktivno i... Kako da imaš jake noge od futbola, znaš da ne? Ne, ali to je nekako publika najviše voljela, kad dođe taj deo i kad ja nju dižem. A moram da ti kažem da je Madonna 2012. Ja mislim da smo spremili. Stvarno? Pa dobro, nisam ja, ja ti rekao da nisam džubre, znaš. Dobro. A ne, izvini, ovo stiga. Evo je. LMFao ovo dole. Vidi liči na mene. Pa ti kaže, ima malo nemirnu frizuru, znaš, ali ono ne. Da. Ali to je otprilike taj fazan. Znači, misliš da su oni to marnuli od vas? Pa ne. Znaš, zašto? Ne verujem ni da su čuli za lepo vreme. Pa sad da baš da nisu čuli, to je možda i... Pa dobro, to nije ništa novo, šta? Podići nekoga na ramena, to je... Ne, dobro, ali meni je zanimljivo, pošto tebe stalno nešto prozivaju za to. Mene, ja sam rekao sebi da ću te pitam što si... Evo, sad ću ti nešto reći. Kad neko hoće da me uvredi, a misli da me uvredio, on kaže, ma šta onaj bio harmonikaš, razumeš, dizo lepo Brenu na ramena, sad on tu nešto vedri, oblači, on sad tu nešto nama priča o muzici i tako dalje, on tu nešto uređuje, radi i tako dalje. Međutim, ja sam... Pa dobro, sve istina, uređuješ, radiš. Pa dobro, istina je da sam bio harmonikaš. Tako i vedriš i oblačiš i to je istina. Dobro, istina je da sam dizo Brenu na ramena kod Zelihte, je li tako? Ali ja ne vidim što bi te... Ali ja moram da kažem... A mene zanima to kao... Ne, ne, ali ja hoću da ti kažem da sam ja ponosan na to što sam harmonikaš, što sam svirao harmoniku, što sam svirao u Slatkom grehu, što volim narodnu muziku i što sam lepo Brenu dizao 15 godina na ramena i poslije toga operisao jedan i drugi bruh. Treba si ja počneš kasnije kada je smršala, znaš. E, vidi sad ovako, pošto hoću jedan ozbiljan deo razgovora posvetimo Grandu, kao jednom nevjerojatnom fenomenu. Pre toga bih htio da ti pustim, imamo jednu seriju ovdje koja se zove Srbiju svemiru. Dobro. I oni su večeras u čast tvojeg gostovanja potpuno promenili ovo što rade, inače. To su moji drugari, da znaš. Je, znamo, oni su osađeni tamo, da, sve. E, i oni su večeras radili specijalnu epizodu koja se zove... Ali što ne najavi šta oni rade tamo? Gde, u Novom Sadu? Da. Državni posao, šta? Državni posao. Kako svaku epizodu najavljaju? Aj, uvijek tako. Kad se završi ovo, ja kažem, možete gledati sam iz 50 svakog radnog dana Radio Televizije Vojvodine. Ja to uvijek uradim. A pre toga gledamo umjesto Srba u svemiru, gledamo Brand Planetu. Ćao, čao, dobro večer, želim svima dobro došli u Brand Planeta! Dobrodošli, dobro vas našli, još bolje se vidjeli u ovom eminentnom studiju. Dobro večer svima, dobrodošli. Kao ovo dvoje krenu me zezaju, Čela i Ana, to mi... Počnemo od sporta, može? Kao za razliku od ovih 167 epizoda ranijih. Igrajte ni seri, to znate, dajte im velike aplauz podrške za njih, molim vas. Inače, ove nedelje, to je prošli ponedeljak, je zbog praznika bio neradan. Viktor Trojicki nije ni osjetio. A moramo malo viću, to je okej, drugarski. Čitam da su dva košarkaška tima iz Bosne odigrali četvrtinu bez koša, ali su se kretili u prostoru neviđeno, verite mi reći. Dakle, još jednom, sutra svi u arenu da gledate tenisere. Ja imam sjajni gosta večeras, Saša Popović i posle njega Toni Cetinski.
Bravo, djeco, bravo. Ana ima kožne pantalone, ćela kožnu glavu. Lepo ste se spojili tu. Idemo na vesti sveta, može? Hvala, dođite opet. Čaliju Šinu određena je zabrana prilaska bivšoj ženi. E, kad je meni moja žena uvela zabranu prilaska? Žena Magic Johnsona je rekla za svog gej sina. Majka oseti takve stvari. A osete, boga mi i drugari. Kao... Jedan zanimljiv podatak, svaki treći Crnogorac je pušač. Zato oni imaju gej paradu svake dve nedelje. Apple, ne morate, ne, pa šta vam je, opusti se. Ne. Pa nisam ja u tom fazonu. Apple gradi svemirski brod. Ako mu baterija bude trajala kao na iPhone-u, jedva će stigne do Mirjeva. A vi nosite Samsunge, kao šta? Pa smijete nama, nesrećnicima što nosite. Dobro. Jedan dečak iz Škotske svaku reč može da izgovori od pozadi. Što bi rekao Karamela, pa kako drugačije? Znate kako nastaje emisija, ovi koji su prvi put na snimanju? Mi sedimo, pijemo, čitamo, ne pijemo stvari, čitamo novine i gledamo te naslove i onda kome šta pade na pamet. I ja sam vidio jedan naslov. Ekserima zakucao testi se na Crvenom trgu. Ja bih prvo probao da zalepim. Majke. Pa onda, ako mora, onda u redu. Porno glumci u Kaliforniji od skora će morati da nose zaštite naočare na snimanjima. Pa, realno, postoji opasnost da nešto prsne u oko. Audi je... Ja ovaj dozgo viče da štrčne. Audi je proizveo 25 miliona motora u Mađarskoj. I sad kad upališ Audi, on zvuči tadadam, dam, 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 dam. Malo me sramota, ali dobro. Gumena patka je ušla u kuću slavnih igračaka u Americi. Što bi rekao Karamela, ne ulazi gumena patka samo u kuću slavnih. Italijan mjesec dana traži gdje je parkirao auto. Ne znam gdje je parkirao, ali auto mu je u Bosni. Na nekim destinacijama tuširanje je luksuz. Eto sad ispade Kaluđerica neka destinacija. Da, ne mogu za Kaluđericu pričam da je lep grad, da je stvarno manje. Vidim na strani o zdravlju naslov, istina i zabluda u trbušnjacima. Jeste pratili to, znate šta je? Ja mogu da vam dam primjer. Istina je da ih nemam. A zabluda je da uz malo truda mogu da ih imam sljedeći godin. Student Hrišćanskog koleđa priznao je da je ateista. I to je recimo kao kad bi student Singi Dunuma priznao da sedi kući i uči. Isto što je. Isto što je. Niški saobraćajci uhvatili su vozača sa neverovatnih 5,5 promila alkohola u krvi. Pa njega mogu zaposliti u bolnici da steriliše instrumente. Srbi plaćali 2000 evra Mađaricama zbog papira. Ostalo je bilo za džun. Još je naslov, Tito imao grupnjak sa slovenačkim balerinama, dok su slovenački baletani imali grupnjak onako za sebe. Jo... Sanja, molim. Zamisli slovenački baletane. Još jedan naslov. Penzioneri Guska svakodnevno šetaju parkom. Mora da nije bilo love za kateter. Stariji su skapirali. Ja. Da li je klasični brak već prošlost? U mom slučaju jeste. Nauči se pitaju šta bi se desilo kada bi zemlja ostala bez kiseonika na 5 sekundi. Šta mislite? Evo ti sklanjaš pogled, nije ovo škola, slobodno ti možda gleda. Ne moraš da odgovoriš. Nije. Znate šta bi bilo? Ovi iz Pančeva bi nam pocrkali od smeha kako se davimo. To bi se desilo. To bi se desilo. Reći. Podsjetila si me na mene u gimnaziji. Da. Ja postavim pitanje, ti kao. Još jedan zanimljiv naslov, 7 znakova da radite sa psihopatom. On je uvek u vašoj blizini, ljubazan je nasmejan, omiljen, ima neobaveznu frizuru i slušalice na glavi. Naučnici tvrde da će uskoro jetre biti štampane.
Velji Iliću moraju da rade sa tvrdim koricom. Pratite politiku, sigurno ne pratite. A? Pratite politiku sami. Ivica Dačić je najavio voz koji će od Beograda do Budimpešte ići 200 km na sat. A Mlađa Dinkić će ići iz vagona u vagon i deliti putnicima besplatne akcije od 1000 eur. Vidim da Krkobabić je nešto prozivaju zbog nekog džakuzija, ali to je istina, ste čitali? Hm? A mislim, to stvarno nije lepo u tim godinama, svaka kada je džakuzi. Boris Tadić kaže, moguće je koalicija sa SNS ako ojačamo rejting. A bila bi nemoguća ako ojačaju karakter. Sonja Biserko će biti sve do Hrvatske protiv Srbije po tužbi za genocid. I ona je pola žena, pola dokaz da politika i menopauza ne idu zajedno. Još jedan kratak naslov. LDP raskinuo sa DS-om. Mada nisu nešto ozbiljno ni zabavljali, više je bila kres kombinacija. Rasim Ljajić tvrdi da ulje ne bi trebalo da košta više od 100 dinara. Njemu je to mnogo važno. Mene baš briga, ja spremam na masti. Ministri odbrane Srbije i Rusije potpisali su sporazum o odbrani. I sporazumili smo se, mi ćemo braniti ruske interese, a ako nas neko napadne, Rusija će oštro da protestuje. Oštro. Kao što rekao Dačić je izjavio, jurit ćemo do Budimpešte 200 km na sat. Vidim kako su se završili pregovori sa šiptarima. I za kraj Estrada, to vi najviše volite. Naslov Ana oprostila Mrki večeru sa ženom. Pa kad je mogla Zlatiborske zore i mesečinu iznad mora Crne Gore, ovo nije bio problem. Kaj je na večera? Čeca je izjavila, žao mi je samo što nisam završila fakultet. Međutim... Niko mi je žao kao nevi. Još jedan naslov. Brena oplela po starletama, a i Bobać. U nedelju je ušao novi farmer. Ako je po Arhimedovom zakonu, kako je on ušao, jedna kokoška bi morala da izađe. Ana Nikolić kaže, kada se ugujim, ličim na tenk. I onda kad je tenk, treba i duga cevi. Milan Stanković izjavio, hteo sam da pevam sa Karleušom, ali mi je Saša Popović zabranio. Eto, a pričaš kako ti nikad ništa nije pomogao u životu. Nataša Bekvalac je rekla, dirajte mene, Kristinu ne. Dobro, brate. Inače, Nataša odlaže useljenje sa Vladom zbog Feng Shui-a. Izgleda, dečko ne zna gde šta treba da stavi. Kiki Lesendrić, krvario sam zbog sinusa. Pa tebe će kosinus da ubije, brate. I Keba kaže, zadovoljan sam svojim telom od glave do pete. A, svaki ciga svoga konja hvali. Kristina Kovač izjavila, Željka Joksimovića treba ubaciti u mašinicu za meso. Ali mašinica bi se zaglavila, jer njegovo je telo vreteno. Soraja digla noge na volan. Sjetila se polaganja vozačkog. Ja. Pa ne znam što bi dizala, otko znam, ne. Jesi ti dizao neka noge na volan, čovjek? Nisam ni ja, nemam pojma. Jelena Golubović kaže da je čupo kalač nakon izlaska sa farme kod njene mame i čeka. A ako je mama kao ona, čupo neće morati puno da čeka. I se... Seka Aleksić je postala manekenka... Izvinjavam se. Seka Aleksić je postala manekenka za naočare. Možda će jednoga dana da postane Viktor i Nanđeo kad ovi počnu da prave jedra. Imam sjajne goste večera. Sa nama će biti i Saša Popović i Toni Cetinski. Sane, dobro veče. Dobro veče. Ovo mi je bilo najinteresantnije dok je publika aplaudirala.
Ivan kaže, pazi stepenik. Pa da, svi se pitaju šta govorim, gospodine. Ne, ne, a to zato što nosim naočare ili... Nije, nego se ne vidi, bre, zapinjali ljudi, onda ja uvijek imam fobiju da će gost da mi padne u sred emisije, to nema smisla. Onda posle ne znaš, znaš, ovi kao, hoće spontanost, pa puste to. Pa te i bude neprijedno, mora se izvinjaš, kažeš nije do mene, do montaže. Ne, ja sam mislio da si mi to rekao zbog naočara. Ma ne, ti mislio da sam te ja doveo ovde da bi te nešto zezo, kao i to. Pa ja nisam u tom fazonu. Što si reakciju? Vidi sad, prvo, mnogo ti hvala što si došao. Ja te nešto zivkam već jedno 2,5 godine i to hoćemo, nećemo, drži, ne daj tamo vamo. Na kraju smo uspeli da se dogovorimo. Zaista mi je drago da si tu i ne znam da li se čuo, ja sam rekao da si naš častan supornik petkom u 9. I to je jako lepo kako ti prilaziš svemu tome, a večeras mogu da nam se biraju rejtinge, ja mislim. Da, ali mislim da objasni tvojim gledalcima zašto sam časni suparnik u 9. Pa dobro, zato što Sale bude jako gledan petkom, bio najgledaniji 5 godina, ja mislim, tako, bez prestanka, dok mi nismo izbacili par nekih epizoda. Dobro. Tako da, onda se on opet vratio na mesto broj 1. Jel' tako? Dobro. Ali s vremena na vreme, s vremena na vreme... Čekaj, ajde, budi pošten. Evo bi u sagu. Evo pošten. Pa sve vreme sam pošten, ispod i sad nisam pošten. U isto vreme ide veče sa Ivanom Ivanovićem i Grand Show. Grand Show, jesu, tako. Da. I... Koji u ovom trenutku na Pinku, ako hoćete, možete da pogledate. Ne morate sad. Ne morate sad, u stvari ostavite. Da. Ali moram kažem da se stalno smenjujemo, ali tako? Jeste, to sam i hteo da kažem. Ja sam hteo da kažem da se ne smenjujemo stalno. Ti si uglavnom iznad nas. Ali jedini koji spevaju povremeno da prebace, to smo mi s vremena na vreme kad imamo neku hit epizodu, ali tako? Pošteno. Ne bi ja lagao nikad, duže, ja nisam tako. Ajde. Vidi. Ja sam večeras i gubitnik i pobednik. Jesi, da. Jel, negde, najbolje večeras. Negde ću pobediti. Ili tamo, a ovde ću izgubiti, ili ću ovde pobediti, tamo ću izgubiti. Ja mislim da ćeš ti ovde pobediti večeras, a tamo ćeš izgubiti. Tako je, meni se tako nekako čini da će da bude. Znači. Sad vidi, ja mislim da ste svi iznenadili što sam te najavio kao desno krilo fudbalskog kluba Vojvodina. Ali ja sam ovo večera zamislio da mi prvo ispričamo nešto o tome ko je Saša Popović, pošto se o tvom životu i detinjstvu malo zna, nikada se ne priča o tome, uvek samo grand, karijera i tako dalje. Ne, izgleda ti gledaš samo prvu srpsku televiziju, pa zbog toga i ne znaš. Ja nažalost, moram gledam sve televizije. A gledaš sve? U opisu posla mi to, gledam sve televizije, nažalost. Dobro. Tako da, ali nisam negdje video ove lepe neke priče, šta si radio, kako je to počelo, kad si imao 5 godina, pa ovo po ono. 5 godina? 3. Ako se sećaš. Pa sa 3 godine sam još uvijek sisao prste. Nisi, da ti kažem, s 3 godine si mislio da ću biti bagerista, imam neku fotku. Ajde, ajde. Dobro, možda 4, ajde. A, jeste, tu sam imao 4 godine. 4, evo još. Da. I voziš neki bager, šta? Pa, igrao sam se ovako sa... Spremao si se za Kolubaru. Za Kolubaru, da. Da ga baciš na 24 časa smenu. Jesi tada razmišljao o muzici ili o futbolu, pošto...